Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast. Pre svega se zahvalimo svima vama koji nas podržavate mesečnim pretplatama na Patreonu. Ukoliko želite nas podržite na taj način i obezbedite nezavisnost ovog podcasta onakav kakav jeste od samog početka do sada, to možete da uradite preko linkova koji se nalaze u opisu ove ili bilo koje druge epizode i hvala vam puno na tome. Ukoliko možda želite nas podržite jednokratnim donacijama, to možete da uradite preko PayPal linka koji se nalazi u opisu ove ili naravno bilo koje druge epizode i želimo se zahvalimo našim partnerima. Pre svega hvala našim prijateljima iz Red Bulla koji nas podržavaju od samog početka. Hvala našim prijateljima iz sajta za kućnu dostavu Volt. Kao što dobro znate, napravite profil na Voltu, iskoristite promo kod sa imenom našeg podcasta Agilast i ostvarite 3 puta po 200 dinara popusta na prve 3 porudžbine, to je dakle 600 dinara popusta ukupno. I želimo se zahvalimo našim novim sponzorima. U pitanju je FitPass. FitPass omogućava niz sportskih benefita za zaposlene u Srbiji. Dakle, svi mogući sportski centri, saune, različite aktivnosti, bazeni, dakle, različite fizičke aktivnosti. Jednom članarinom rešavate sve njih širom različitih sportskih centara u Srbiji, što mislim da je zaista odlična pogodnost u savremenom životu u kojem živimo danas. Ukoliko želite saznati više o ovim pogodnostima i kako možete da ih obezbedite, to možete da uradite preko linka koji se nalazi u opisu ove epizode. Dakle, pozdrav još jedan za ekipu iz FitPassa i to bi bilo to što se tiče servisnog dela, a sada da pređemo na mog sljedećeg gosta. Moj sljedeći gost je vrlo specifičan gost u paleti gostiju koju smo do sada imali u našem podcastu. U pitanju je momak koji se zove Milan Čekrdin, poznatiji kao Cef. Ja sam ga upoznao kao Cefa pre, ne znam, više od 10 godina i ko zna koliko. Aktivan je na prevashodno punk sceni i ljudi sa punk i hardcore scene ga jako dobro znaju. Ljudi generalno sa muzičke scene ga jako dobro znaju jer se bavi, nastupima, bavi se tonom i bavi se ono binama na festivalima i velikim koncertima. Vozio je tonu bendova i aktivan je dakle na toj alternativnoj nekoj podkulturnoj sceni i legendarno ime zapravo na toj sceni. Svi ga tu znamo, odatle znamo već godinama unazad, ali ono što je specifično u vezi sa njegovim životom jeste da je zbog marihuane zaglavio zatvor pre izvesnog broja godina i odležao je 3 godine zatvora zbog 72 grama marihuane, čini mi se, koji su mu pronašli u stanu i iz zatvora je pisao pisma svakoga dana i ta pisma su se pretvorila u jedan roman, to se zove epistolarni roman, dakle jedan roman koji nosi naziv Poluotvoreno. I ono što se otvara kao tema nije samo zapravo problem zatvorskog života i problem kazne za ovakve stvari kada su psihoaktivne supstance u pitanju, ali imali smo epizode koje smo posvećivali zapravo zakonskim sistemima i problemu psihoaktivnih supstanci u našem zakoniku i možete pogledati te epizode ukoliko vas zanimaju. A ovdje smo se više fokusirali na neke druge šire društvene i životne teme koje nose sa sobom zatvorske kazne i njima ćemo se pozabaviti kako testimonijalnim delom, dakle životom u samom zatvoru i u tom učaurenom svakodnevicom i tom tonom birokratije kojom čovjek mora se bavi i tom kolotečinom koju moraš da preživiš i da izguraš svoju kaznu do kraja, tako i šira društvena pitanja, intimna, emocionalna, psihološka, mentalnog zdravlja i tako dalje, pitanja koje otvara jedan zatvorski život i naravno šta posle zatvorskog života ili ta čuvena priča o resocijalizaciji. Dakle, Cef je moj sljedeći gost, uživite. Cef, kućo moja. Dobrodošao, brate. Bolje te našao. Dobrodošao. Pazi, veliko mi je zadovoljstvo da si ovdje, stvarno. Baš sam se radovao ovom razgovoru. Meni je zanimljivo sad ovo skroz. Jel da? To je novo iskustvo za tebe. Prvi put si s ove strane mikrofona. Pa ne, prvi, ali retko sam. Ali redko, da to, iskren, to, da. To. Samo da odmah uputimo ljude, pre nego što počnemo nas dvojica, jer, znaš, najgora stvar kada se ljudi poznaju je što nam se puno toga podrazumeva. A onda gledaoci ili slušaoci ostanu uskraćeni. Pojma nemaju. Da, ostanu uskraćeni za tonu konteksta i to bude bez veze. Bez veze. Dakle, uvek mi je teško da izgovorim tvoje prezime. Milan Čekrdžin. Tako je. Milan Čekrdžin Cef. Bićemo Cef, jer, brate, ja upoznam se kod Cefa i mislim da te svi znaju kod Cefa. Pa, da. Manje više. Mama me ne zove Cef i
pa čak i devojka u stvari mi se ne obraća sa Cefe, ali kad neko, kad nekom priča o meni, kaže aha, Cef je tamo. Da, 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 to, ali i te zove imenom, a? Tako je. Ili te imenom zove Milane. Samo... Tako, samo kad je ljuta. Ove, zašto Cef? Kad sam bio mali, prvi razred osnovne škole, družio sam se sa, imao sam drugara dve godine starijeg i igrali smo non-stop jure neke. Mhm. I svako je bio neki štrumf. Ja sam nosio naočare i onda sam bio onaj štrumf kefalo. Aha, dobro. E, pošto sam bio manji, češće sam jurio to druge nego... Jer kad si, ono, prvi razred, godinu dve je velika razlika. Da. I stalno bilo kefalo, kefalo, kefalo. I meni je prvo bio nadimak kefalo, dugo godinu, mislim dugo. I onda peti razred kad je počeo, osnovna škola opet, i neki čas biologije bilo, nešto smo se kliberili ko kreteni, i bilo je kefalo, cefalo, nešto, znaš, ne, neka lekcija je bila i kao, a, cefalo, cef, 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 i ostale ja. Meni cef. Od petog osnovne. Da, znači dalje se dogodi, ja sam iz Renjanina, kad odem tamo, kad sretim nekog iz kraja koga retko viđam, koga znam iz nižih razreda osnovne, ti mi si javi, kaže, gde si kefalo, znaš, da, da, da. To je retko, ali se desi. Ali dobro, pazi, to nije loša navika s obzirom na to da nam ljudi iz osnovne škole obično ostanu punim imenom i prezimenom. Znaš, ja prijatelj iz osnovne škole zovem punim imenom i prezimenom. Kao, znaš, gde si, pa kao, znaš, Milan Čekrđin, razumeš, kao, e, gde si, enoga Milan Čekrđin, znaš, kao, nije, enoga, šta ti ja znam, osim oni koji su imali nadimke, ali obično to nisu bili baš laskavi nadimci. Meni se zakačio nadimak i, evo, traji da naravno. Da, naš cef je okej, jer obično ti nadimci iz osnovne škole nisu laskavi, to je debeli, klempa, uške, glavati, znaš. To. Znači, surovi su klinci. Surovi su, surovi su, surovi su. Jedino ako svi si smo Nena, bili surovi. Jedino ako si Nena, dosta, onda ostane Šone. To je kao, znaš, Šone i Šomi. To su kao dva koja... Zoki Kiza. I Dragan Gagi. Ove, dakle, ti i ja se znamo, sada više ne znam, ono, sa nekoliko strana u suštini, ali prevashodno ljudi koji te znaju, znaju te najviše iz ono, muzičke sfere. Prevashodno ti si tu neko ko se bavi... Svim onim što ne rade muzičari. Tako je, znači kad muzičari dođu, sve ono što očekuju da bude gotovo, to je ono što ti odradiš, ali tako? Tako je. Ove, ti se baviš, ajde objasni ti ljudima preciznije. Pa mislim, ja radim kao tehničar i tonac na koncertima. To mi je kao nekakav glavni posao i to radim dosta dugo. Koliko dugo? Pa mislim da sam prve ono Turbo Sound zvučnike teglio pre 20 godina i ređao jedan na drugi u Zrenjaninu. Da, tako, sigurno 20 godina. Da, da, da. E sad, znaš, i bilo je period u životu kad sam to radio intenzivnije, manje, intenzivno i tako, ali u poslednjih, ajde, to dugo godina, to mi je glavni ono poziv i ajde kad... Posle budemo pomenuli što da. Sam ja ovde, imao sam neki period, uglavnom posle tog perioda sam se bavio sito štampom. To, e. Kad je bilo držne, daj. Da čuti, kada povuci, potegni. To do skoro. S druge strane, takođe, na ono, nekoj alternativnoj underground sceni te znaju uglavnom sa ono punka i kao iz tih punk hardcore krugova u suštini. Pa ja kad, da, punk. Da. Sad ja kad kažem punk, to je meni ovako. Sad smo pominjali Kalifa Dab koji nije punk, meni je to punk. Znaš, da. Mislim, punk je možda neki odnos prema svemu tome, znaš, da. Do it yourself koncept. Sad, da li je to hardcore band, da li svira baš sa tvrđom distorzijom ili malo manje tvrdom ili repuju, sve to nekako. Da li su clean vokali? Kad nije, ili... Znaš, kad nije ono čist biznis, nego kad to radiš kao iz nekih drugih pobuda, pa znaš, kad se to sve izmeša. Kad imaš neki jasan društveni kontekst, poruku koju želiš da pošlješ. Principe na, po kojima se dogovaraju koncerti, znaš, gde onako ipak postoji neka solidarnost, znaš, ne, neko drugarstvo, neka mreža ljudi koje možda i fizički i lično ne poznaješ, ali već sarađuješ sa njima da. Jer prosleđujete jedni drugima bendove i tako, mislim, ajde. Da, to. Najviše sam iz tog sveta, a ovo što smo malo pre rekli, kad radim kao tonac i tehničar, radim i na koncertima koje mene zanimaju, mislim, za lovu. Ajde, ovo da. Kao nekako ja sebi u glavi razdvajam ta dva. Da, žalio si mi se skoro, si radio na nekom koncertu za lovu koji nije još bio pohvalan. Novu godinu u Beogradu? Ne. Trleuš? Ne. Jesam. ali mislim da je bilo nešto i u Hrvatskoj. Šta si u Hrvatskoj? Poslao si mu neku poruku, si mi poslao kad smo se dogovarali oko svega ovoga. Gde što sam bio? Sad ne znam gde mi je telefon. Bio sam u Hrvatskoj, ali... Stao mi je mozak, ne znam, ali radim na budalaštinama s vremena na vreme, to sebi nekako... Ti si me upoznao i sa, upoznao, sa delom, ono, benda Lazarat,
To mi je bilo, kad je to bilo? To je bilo, boga mi, to je bilo, ima 10 godina. Pa ima 10 godina. Ima i više možda. Nema više, tako su oni nešto počinjali, mislim, sad ne znam. 10 godina, to je bilo strava, znaš, zato što Lazarat je u tom trenutku bio aktuelan zbog, ono... Zbog Lazarata i pada Lazarata i Ganđe. Ali nisam siguran da ljudi znaju za pad Lazarata, da uopšte znaju za tu akciju, znaš. Kad god sam razgovarao sa ljudima, dosta ljudi zapravo nema pojma šta je Lazarat. Prvi album ovog benda se zove Fall of Lazarat. Da, tako da, Fall of Lazarat. A Lazarat je, u stvari, hoćeš ti da kažeš šta je Lazarat? Pošto nam se nekako lepo i uklapa u ovoj koncert. Ajde. Super hardcore trash metal band iz Novog Sada, Pičević, sad ću da lupim, ali ono sigurno je blizu 10 godina koliko postoje. Mm. Nisu nešto diskografski previše aktivni, ali sviraju. Raštrkani su, Pišta pevač živi u Londonu, Mića gitarista živi u nekom malom mestu u Nemačkoj, da. Ne znam, ono, Toplana basista je u Bečeju, a bubnjar i gitarista živi u Novom Sadu. Da. Znači, tako da je to bend takav. To, ime benda? Pa bend se zove Lazarat, po mestu Lazarat iz Albanije, mesto Lazarat je poznato mesto po uzganju marihuane. Ali nije samo poznato po uzganju marihuane, pošto ima puno mesta u Albaniji gde se uzgaja marihuana. Ne, koliko ja znam, ovi su bili kao enklava neka, ono, država u državi. A jeste, da. Funkcionisali su mimo pravosudnog sistema Albanije i to je ovom bendu bilo zanimljivo. Tako je, i onda se desio taj pad Lazarata. Koja je to godina bila? Jebo, ja ne mogu se setim kada je to bilo. Možda 2015. Mislim, tada je svet čuo za Lazarat. 2015. Da. Tako nešto. Da. Nije, kao tada, to, kad se desio pad Lazarata, tada je ceo svet zapravo čuo za Lazarat, jer zapravo se ispostavilo da Lazarat je selo na jugu Albanije koje proizvodi tipa... ne znam, sad ću da lupim, ali nije, neću mnogo omašiti, tipa 70% celokupne evropske marihuane. Znači, nešto nenormalno mnogo. U vrednosti ne znam koliko milijardi eura godišnje. I, i onda je Albanija rešila, albanska vlada rešila se obračuna sa tim selom. I imali su problem jer je opsada sela trajala. Ja sam gledao te snimke neke, to je bilo kao vijetnamski rat. Znači, opsada sela. Samo su seljani bacili lopate, jašove i uzeli ono... protiv raketne, ne znam, kao, uzeli su one, kako se zovu, protiv tenkovsku naoružanje, šta ti ja znam, i rokali su se sa policijom jedno 7 dana, da, i onda je vojska morala doći. Da. I meni spali. Su to zanimljivi kadrovi bili kad gledaš kao nečiju babu, ono kad grašak čisti, znaš, to sad ovako ide kanta, baca ljuske tamo, ovde gledaš baba koja šiša hedove za radno vreme 8 sati. To je to, to je to. E sada, ja se sećam kada smo ti i ja radili neke komercijalne tezge, smo se zezali i boravili smo po cele dane zajedno, i u jednom trenutku, i to je razlog zašto si ti ovde, u jednom trenutku ti dolaziš na posao i, i saopštavaš nam kako treba da ideš u zatvor. Hoćeš, ajde, gde nam je zapravo dobar početak ove priče? Pa sad ti evo ispred sebe držiš knjigu. Mhm. Ja sam objavio knjigu, to je kao bio neki povod za ovaj razgovor. Da. E sad, do knjige je došlo tako što sam ja proveo izvesno vreme u zatvoru. Ne. A u zatvoru sam zaglavio zbog ganđe. Mogu samo ako naši rasi u knjizi, nisam nešto dodirivao razloga mog odlaska. Znači, to su više kao moji neki doživljaj zatvora. Mm-hmm. Razlog je, mom cimeru i meni u Zrenjaninu je policija u stanu na polici, poput ove sad ovde, pronašla 72 grama marihuane u jednoj kesi. I mi smo obojice zaglavili zatvorske kazne. Lepe. Lepe. Koliko si ti dobio? 3,5 godine. 3,5 godine. Da. Koliko je on dobio? 4. Za 70 grama marihuane. 72. 72. Mislim, kad već govorimo 70, ajde govorimo i 72. Znaš, i ta dva. Da. Mi smo osuđeni za 2 krivična dela. Uh-huh. Jedno je proizvodnje i stavljanje u promet, a drugo je omogućavanje uživanja. Ujebot. To se tako lepo zove, da. E sada, to nam otvara spektar nekih tema. Ja sam imao već epizode posvećene baš tome, tako da ljudi, ukoliko budu zainteresovani, mogu da ih poslušaju, gde smo se bavili jednim velikim zakonskim problemom koji postoji i zbog kojeg mnogi ljudi trpe u ovoj zemlji, to je da mi nemamo zapravo nikakvu klasifikaciju psihoaktivnih supstanci. Droga je droga. To je to, Srbiji. That's it. Znači, da li je heroin ili je marihuana? Apsolutno, pred zakonom je isto. Potpuno ili isto. Ili bensedin ili šta god već. Da. I ti zapravo se nalaziš na milost i nemilost u suštini ono
sudije, policajaca ili koga god, kakvi, znaš, na kakve ljude naletiš i kako, se, kako su se oni zainatili u tom trenutku, zavisi kako možeš da prođeš. Znaš, tebi policajac ako nađe joint ono, na ulici, može ti pravi strašan problem u životu. A možda može... prođe ništa, može malo para, zavisi. Tako je. I tako, što znači da ti u, u stvari zavisiš od okolnosti, ne zavisiš, ne postoji nikakav zakonski okvir na koji možda se osloniš, jer okvir je vrlo jasan. Mislim, ja sam dobio dve minimalne zatvorske kazne. To je strašno. Znaš, mislim, meni je to prvo jedino krivično delo bilo. Znaš, nije tri godine za stavljanje u promet i šest mjeseci za omogućavanje uživanja. Znaš, to su dve minimalne kazne. Znači, mene niko nije odrao, ja sam dobio kao koliko mora. Da, koliko zakonski mora, čovječe. Neverovatno je, bote. I ovaj, taj proces je, mislim, koliko trajao? Za početak, kako smo uopšte panduri tu došli, upali, šta je to, ko je, ono, zašto bi vam upao neko u stan? Ajde ovako sad, da nekako razbijemo to. Mi jesmo kupovali 100 grama marihuane, mislim, sad je prošlo iz dovoljno vremena, odrobili smo bojice to, pa kao... I znaš i sam kako ljudi koji puši travu, to košta. Da. I da bi ti pušio travu, mislim, pritom... Čak i nisam toliko neki ono energičan pušač trave kao mnogi što jesu, da. Ali da bi ti to bilo za džabe, ti nekako to, znaš, mi kupimo stotku, pola zduvamo sami, pola ti uzmeš 10, ti uzmeš 5, mislim da se ne lažemo, ljudi koji me poznaju znaju da nisam neki ono iz tog kriminalnog miljeja nikad bio i... Ne bi ni bio ovdje da jesi, znaš. I to je trajalo koliko, 2 mjeseca, od prvi put kad smo nabavili tu količinu trave do momenta kad smo bili u pritvoru. Uglavnom, neko iskoristio jednog našeg poznanika i došao sa njim kod nas u stan preko dana. Ja sam ovako poslao devojci poruku kako krećem, pošto sam trebao da krenem u Pulu, da se nađem s jednim bendom i da ih vozim turneju. Aha. Da budem na moru 3 dana na festivalu, Sea Splash, i da ih onda posjeti Sea Splasha vozim 10 dana po Francuze. Da, bio sam na Sea Splashu, dobar festival. Dobar, da. Ja, bio sam ja i pre i posle, tad nisam. Da. I? Uglavnom, mi smo... Ja ulazim onako u stan da se javim cimeru i drugaru jednom i gledam dva tipa koji u tom trenutku vade značke i govore, e da, mi smo policija i ti sad možda ugasiš to pojačalo i ti, če oni su ušli u stan, otključan stan, javili se mojim cimerima, rekli tu cef, oni rekli, otišao je kupi sendvič, sad će da ide na more, da. Sačekali 5 minuta. I kakav je to trenutak bio? Čudan, ono, mislim, znaš, kako da kažem, prvo nisam sanjao uopšte šta me čeka, znaš, mi smo, čak smo peške su nas odveli, pošto smo blizu policijske stanice, smo živjeli. Odlaziš tamo i sad tu kreće, znaš, kako to, ono, good cup, bad cup, vamo, tamo, znaš, nekako bi sad, ne bi da detaljišem previše, ali prošao je dan, ti shvateš da to sad više nije no, nego da postoji problem. Dodelio mi se advokat po službenoj dužnosti, gde neka žena dođe ovim i kaže, slušaj, ja se ne bavim ovim, ti moraš naći pravog advokata, ti imaš problem. Kao, najbolje što mogu ti sad kažem, da se braniš ćutanjem. Dobro, dobro. To znači da će te zatvoriti. Da. Dobro. Tebe su odmah zatvorili, ja? Ja se samo me prebacuju iz policijske stanice u Zrenjaninski zatvor. I... Samo, koja ta godina bila? 2012. 2012, leta, da. Mislim, tu me razdvajaju sa cimerom. Mislim, sećam se, mi smo se to leto družili. Tako mi smo se družili kad sam ja izašao iz istrage sledeće godine. Aha, sledeće godine kad si izašao iz istrage. Okay. Uglavnom, mislim, ja sad govorim u svoje ime, ali sve se to paralelno sa mnom događa i to u mom cimeru. Znaš, nekako, ajde, sad pričam. Jeste bili zajedno sve vreme ili su vas odvojili? Ne, odmah su nas razdvojili. Aha, nemaš ti tu više. To je onog momenta kad su nas uhapsili, su nas i razdvojili. Ja sam sam u samici nekoj policijskoj, u zatvoru. Mislim, ja samo znam cijeli život gde je ta zgrada. Znaš, prošao sam tuda 100 puta, tu u centru Zrenjanina. Znaš, čuješ neke zvukove vamo tamo. Mislim, a zatvorska soba kao na filmu, ono, krevet, jedan skršeni, još jedan pored, ti si sam, jedan prozorčić. Imam osjećaj da sam u suterenu nekom, znaš, čujem loptu kako tapka ujutru i tako. Znaš, znači, ono, čuješ da ti je iznad glave nekako. Nemaš osjećaj, dezorijentisan si malo, znaš. Da. Ona vratanca, samo doručak i to. I ja sam tu razmišljao sad kao, aha, dobro. Ne znam, sećam se Rabas kad je zveknuo drugar jedan nešto u Beogradu s 200 grama, lupam sad, znaš, tako sad vrtim kroz glavu koga znam da je najebo bio na taj način, da. I kao, ne znam, prošao uslov, pa onda koga zna, aha, da, Jašar bio u zatvoru, dobro, i sećam se njegove priče posle trećeg hapšenja sa marihuanom, gde mu sudinica govori, Jakšiću, moraš u zatvor, dobio 4 mjeseca, 6 mjeseci, tako nešto, i sad vrtim kao, dobro, ajde, prvi put mi je, znaš, znači,
zamišljam ja, znaš, bit će sad sranje, znaš, sad mama, tata, svi će da znaju. Mislim, znaš, vidite, oni sve znaju šta se događa, ali drugačije kad da. Si ti sad uhapšen, znaš, znači, nekako... Prolazi 48 sati, ne kapiram ja i dalje šta me čeka. I tek onog momenta kad su me odveli, kad ti dolaziš u grupnu sobu među druge ljude, koji me pitaju, aha, jesi ti Aleksandar R ili si Milan Č? Rekao mi Milan Č. E, momak, kad ćete se vi hašere pametiti 3 godine, ti ne gine, znaš. Ja razmišljam lažu, razumeš, znaš, ono sad, mislim, pazi, ti si jednom, tu imaš 14 nekih ljudi da. U sobi, ko ono filmu, ono goli do pola, sija sunce, leto, 40 stepeni, Zrenjanin, nema vode, ono baloni vode stoje na... Mislim, haos. Da. I tek kad me odvedu kod istražnog sudije, to se sve tako događa, mislim, a tamo su sud i zatvor spojeni, pa to se sve nekako u jednom danu izdešava. Pojavljaju se tip koji kaže, ja sam tvoj advokat, angažovali smo tvoji porodice, prijatelji, te imaš problem, takav i takav, preti ti kazna ta i ta. Tu ja shvatam šta sa mene čeka, da je to tako, znaš. Da. I nekako to prihvatiš, proveo sam 3 meseca. E sad, to me zanima, kako, šta znači nekako to prihvatiš, znaš, to kao, šta, miriš se sa sudbinom ili... Ne miriš se... Ili imaš neki panični napad, nemam pojma, znaš. Ne mogu da ti kažem tako, pa mislim, odlepiš, ali nekako te puno toga te upuca, znaš. Da. Znači, ono, manje razmišljaš o tome šta će biti za 3 meseca, nego ono, aha, dobro, šta ti se ruši sad u ovoj nekog najbližoj budućnosti, da. A sad i u toj sobi ima 3 slobodna kreveta, ovi ti kažu, čekaj malo, znaš, niko ti ne kaže sad sedi na ovaj krevet ili na ovaj, znaš, ne kaže Murija je sad to tvoje mesto, znaš, nego, znaš, sve samo nekako puno toga ti se događa tu da bi razmišljao šta to znači dalje. Da, tako da. Nekako sam ja to, znaš, puno ti stvari obuzme pažnju. Da ne stigneš da, znaš, verovatno ti neko lupi macoli, kaže sad će ići 3,5 godine u zatvor, stvarno, to je to, malo bude drugačije. Da. Nego ovako samo gledaš nekako da se to uklopiš, da se izdogađa, kao i kad će prva poseta, kako je da pišeš, ovo, znaš, malo da, znaš, nešto da ti se dogodi, to mi je tako bilo. Da. I? Dolaziš kod istražnog? I tu se branim ćutanjem, isto po nalogu advokata, i određuje mi se pritvor. Koliko? Pa oni ga određuju na do 30 dana. Aha, znači, to znači mogu sutra te puste, a 30 dana smeju da te drže i smeju to da produže svaki put ako imaju neki osnov. To najavi znači 30 dana. Da, ja sam bio u pritvoru 3 meseca, 87 dana tačnije. Dva razloga su bila mog držanja u pritvoru, da ne utičem na svedoke i da ne ponovim krivično delo. I žalio sam se uz pomoć advokata na to da ne ponovim krivično delo i ta je tačka ukinuta. Jer kao, koji je osnov da ponovim, jer je meni to bilo prvo krivično delo. Znaš, to obično kao daju nekom ko je ponavljač, pa kao, znaš, ako ga pustimo, opet će da brlja, kao ja ipak sam se tu, kao, bio sam good guy. I kad su svi svedoci koji su trebali da svedoče rekli svoje, mene puštaju. I sad tu počinje onda jedan čudan period života. Znaš, ti si slobodan, srećan si, kao izašao si iz zatvora, znaš, mislim, ali nemaš pasoš. Da. Svake 2-3 nedelje neko ročište, ovo, ono, znaš, znači, konstantno si u tom nekom, znaš, nisam se vratio u Zrenjanin, devojka mi se taman umeđu vremenu preselila u Novi Sad, samo sam otišao kod nje tamo. Znaš, onda svako malo kako upadneš u neki životni ritam, kao zaliči da je normalno, onda te tako lupi prvostepena presuda, pa ne znam, znaš, znači, konstantno si u nekom, ono, i to ti niko ne broji, a to je trajalo godinu i nešto dana. Znaš, to je neki grozan period gde si kao, znaš, počnem da radim sa firmom nekom u Novom Sadu, ponudi mi se kao da se ja zaposlim tu. I onda moram da kažem, pa da, ali mene čeka najverovatnije zatvor. Znaš, ne, ono, šta sad da se tu, ne vidim da zajebem te ljude s kojima kao je krenulo na lepo, znaš. I tu smo mi negde u tom periodu radili na turnirima od Bojkaške, ti si bio. Da. Voditelja, ja, Tonac. I bleli smo po ceo dan zajedno, brate, od jutra do mraka, znači ne shvatate kako je to blea bila, brate. Nedelju dana traje turnir, tako nešto. Taj, i to budu 3-4 turnira godišnje, da. Tako da smo mi celo leto... Beograd, Novi Sad. Kragujevac i Niš. Da, ne mogu više ni se setiti, bilo ih je... Beograd, Novi Sad, Kragujevac i Niš su bili. Nisam bio u jednom od ta dva. Kragujevac, jednom sam bio, nedom nisam neko drugi. Da, ko će se setiti toga? Da, znaš, bilo je, mora ročište, ne ideš nigde. Jasno. Nego se baš dogodilo tad tog leta... sam dobio prvostepenu presudu ili tako nešto. Pa znam, ti si se pojavio, jedan dan smo blejali, to je bila stara, pa pozdrav za celu ekipu, znaju oni ko su, ako slušaju, a verujem da će slušati kad smo nas dvojica u pitanju.
koji su bili sa nama u tom periodu, dosta smo se dobro sezali. Ja se tačno sećam kada si ti došao i bio u fazonu. Znaš kako... Ti si onako... dobio posao za Vice, zvao te neki iz Londona, a ja sam dobio zatvor. Tako. Da, to je onda bila 2014. godina, brat. Onda, 14. sam ja išao na izdržavanje. Tako je. Ti si došao i tako ležerno, kao na primjer neko kaže, išao sam sad, kupio sam burek, kao ne znam, ja postavio sam ovamo zvuk, kao idem u zatvor. Znaš, to je bilo, znaš, valjda... To je već početak, ono kao, aha, sad već kad dobiješ taj datum, kao kreće, počinje kraj. Da. Znači, jer ovo do sad sve se nešto prolongira u nedogled. Mm-hmm. Sve biće možda, znaš, mislim, nama se dogodilo... Apelacijni sud je prvo borio presudu, vratio na suđenje, pa se ti ponadaš kao, znaš, da ima neke pravde, da sad tu nešto možeš, mislim, mi jesmo tu travu imali, pa smo imali, ali bilo silnih nepravilnosti u tom procesu, pa smo si igrali, znaš, da je američki film, ja bih bio slobodan. Da. Ali da. Nije. Ali nije, niti američki film, niti američki sistem, nema nikakve veze s Amerikom, niti zatvor izgleda kao u Americi. Da. I onda to, taj moment kad dobiješ taj datum, onda nekako, aha, znaš kad počinje, kad se završava, kao to sve dobija neki početak kraja. Mm. Tako da se verovatno zato to tako, jer kao ono, ajde, vreme. Pa da, mislim, ti si znaš u tome. Znaš da te to čeka, ili da bežim, šta da bežim, da presecam celi svoj život, znaš, i da odem negde. Da, to već nema smisla. To kad bi ubio nekog, valjda. Pusti čorava posla, brad. Ti zapravo čekajući pravosnažnost, odnosno ti si pravosnažno osuđen, nego čekaš kao da se ne znaš... Izdržavanje kazne, bukvalno. Čekaš izdržavanje kazne. Dođi na red, zatvor pun, znaš, nemoš ti ni... pa to, da, znam, imao sam nekoliko prijatelja koji tako kao budu osuđeni i onda dve godine čeka da ide u zatvor. Znaš, to mi je bilo fascinantno, nisam znao kao, zašto ne, kao, šta se dešava, kaže, pa nema mesta u zatvorima. Bukvalno, ti dobiješ datum kad treba se pojaviš. Da, i tebi su, kad su tebi dali datum? Tu je isto, znači sve je bilo neka luda zamrzlama. Ja sam dobio, to je bio jul mesec, a ja sam dobio, prvo sam dobio datum da sam već trebao se pojavim, kao 20. juna, tako nešto. Mm-hmm. I tu su došli kod Čaleta mog u Zrenjanin, jer to mi je bila adresa tadašnja. I kao, i taj policajac što je donao, Čale govori, pa da li ovde datum kao od pre dve nedelje. I ovaj kao gleda i kao gleda stvarno. I on čovjek, stvarno ispao pandur, okej, napiše tu neku onu hemijskom olovkom primetbu i potpiše se i kao, dobro, šta ćemo sad? Jer u teoriji ja sam već dve nedelje u bekstvu. Aha, da. I to ti menja mnogo tvoj status kad dođeš u zatvor, da si došao kad su te zvali ili su te pokupili, jer slučajno to sam... To ima u knjizi. Da sam vozio kola, na primjer, i da me zaustavio saobraćajac i da sve okej, da me proverio, ovo bi me skembali, znaš. Da. I onda sam dobio neki nov datum. Ali, to, i... ali ne samo što bi te skempali, nego to bi značajno menjalo uslove tvog boravka u zatvoru. Znači, u startu tebi tamo pravi neki profil kad dođeš, drugačije kad se javiš sam, jer ti si tu spustio nos i predosi se, a drugačije kad te oni uhvate. Znaš, i onda samim tim tok tvoje robije može da bude mnogo drugačiji. Da, značajno drugačija sudbina može da te čeka. Bukvalno. I kako ste to regulisali? Ne bi bila knjiga poluotvorena. Da, nego bi bilo samo zatvoreno. Da, krug. Krug, takozvani krug, ali doći ćemo do tih pojmova. Kako si to regulisao? Pa ništa, onda opet tako roditelji koristiš. Znaš, ne smiješ da odeš ti ni sad u sud da se tamo kažeš šta hoćeš, jer slučajno postoji vjerojatnoće te legitimiš, znaš. Mm. Događalo se. I onda moja mama otišla kod sudinice sa tim istim papirima i stvarno žena kao videla, aha, dobro, uvicu napravili, ne znam ko, kako i zašto je pogrešio ili je bilo znao namjerno, nemam pojma, do službenika koji su to radili nije. Znači ti što su donosili i ja dobijem nov datum, 14. avgust. I mislim da je to taj datum kad sam došao i rekao, dobio sam datum za zatvor. Da. Tako sam ja negde već bio svestan da me to čeka, kako da kažem, samo nisam znao da će sad ili... Kako izgledaju dani kada se približava izdržavanje zatvorske kazne? Kako izgleda to kao ono, ustaneš ujutru, znaš, i ono, ne znam, svakodnevica? Pa nekako... Pa ono, kad ti u pola gutlja kafe pukne pred očima, jebote, moram u zatvor, znaš. Nemam pojma, znaš, pita. Nekako, možda ne na silu, nego veštački sam pravio sebi program, znaš, ono, išao sam sa devojkom da kampujemo, ne znam, onda odem drugari u Novom Bečinu na Tisi zovu, pa kao celi dan se kupamo, vozimo čamce. Znaš, pravimo tako neku idilu, znaš, prolaziti vreme sa dragim ljudima u prijatnom ambijentu. Znaš, nekako ne dozvoliš sebi ni da upadneš previše u to da razmišljaš, znaš, nego bukvalno si samo se, ja sam bukvalno na datum odlaska, si isključio do sinoć, sam se igrao kao da je sve
da, u redu. Da, da. A, ovaj, a strahovi? Znaš, nisi nikada prebio u zatvoru, ono. Pa, ta istraga ti malo razbije. A da, ti si bio istražan, pa upadneš, pa shvatiš, ali onda opet svi ti govore da to nije isto. I nije isto, drugačije. Na, na milion nivoa, i bolje i gore, zavisi. Znaš, baš na, ono, puno nivoa može da se razlikuje. Kojim nivoima? Piši nam razlike među istražnog. Koja razlika, prevashodno? U istražnom zatvoru su svi isti. Znači, ko je tog dana uhapšen slučajno u tom gradu, iz bilo kog razloga, dolazi u sobu prvu koja ima mesta. Mhm. Znači, ti u sobi možda imaš čovjeka koji je 40 puta izbao nožem nekog, nekog koji je možda i psihički bolestan i načinio isto neko krivično delo, pa će ga posle par dana posmatranja u toj istrazi poslati negde drugde, do nekog koji je prebačen iz, ono, koji je uhapšen u tvom gradu, a uradio nešto bilo gde drugde. Do, znači, baš je onako jako šareno, bez ikakvog filtera. Mm-hmm. Znači, šta ti se potrefi, ko je zasar u tom periodu, to ti je. I ti si u istrazi 13 sati dnevno. Ne 13, bože, 23 sata dnevno. U sobi, zatvoren sa ljudima, pisma koja pišeš, predaješ papir, neko ih čita, pa pakuje dalje, pisma koja ti stižu, ti neko stižu otvorena, znaš, tako, znači, nema telefoniranja, znaš, nema nekih, ono, to ti je to, soba je vaš život. Mm. Kako izgleda boravak u toj sobi, onda tako, koliko si ti ljudi bio u sobi u istražnom? Od 11 do 14, tako nešto je bilo, 14 je kao bilo full kapacitet. A kolika je soba? Fah. Ne znam ni sad više kako bi ti rekao. Verno 7 puta 5, na primjer, ajde, tako. Ono, krevet i na sprat. Mm. I tu ti je WC u ćošku, koji je, nije izolovan potpuno, znači postoji neka vrata paravana, ali naš, nije druga prostorija. Da, da. I to ti je to. Ima televizor koji bolje da ga nema, jer šta se gleda na TV-u, mislim, katastrofa. Ima neki tranzistor, par prozora sa rešetkama, šah. I to ti je, znaš. Jedeš u toj sobi, znaš, ne jedeš u menzu na hranu, nego ti donesu i dobiješ kroz prozor. Mm-hmm. Vise, majice, gaće, znaš, onako ko u Meksiku na filmovima, znaš, ono vise između kreveta vezano, to ti je štrik, to, znaš, znači, leto je, ti imaš kupanje ponedeljkom i četvrtkom. Da, 40 stepeni jul mesec. Onda ti dozvole da puniš one kanistere od 5 litara vode, pa ih stavljaš na prozor da se preko dana ugraju, pa se onda uveče iznad tog čučavca u tom improvizovanom WC-u zapiraš i tako, mislim, to je. Uje, znači, baš je, ono, DIY, vrate. Kada smo već kod toga, a? Kakav je odnos među vama, ono, u istražnom, među, znaš, kao zatvorenici? Evo imam jednog drugara i dan danas, a tamo sam ga upoznao, znaš, mislim, tako? Da. Kako su tebi karte bile podeljene sa tim nefiltriranim sistemom ljudi? Ono? Pa, sama priroda mog krivičnog dela je takva da nekako nikom nisi krivi u tim zatvorima. Znaš, kad vide, svi se vate za glavu, ja, vi, hašišari. Znaš, znači, to je bukvalno, to je često termin. Kao da ono ćete svi, čak i ovi što se bave prodajom droge za stvarno, da, su u fazonu, jer i oni robijaju za to, a ima zgradu sa zidu. Znaš, mislim, kapiraš, znači, da. Nekako, i onda, znaš, nemaš grižu savesti. Bar ja ne. Da, da. I nisi, kako se zove, nikom nisi nešto kriv. Mm. I onda nekako vrlo brzo to sve nekako postane normalno. Znaš, ti si tu, to imaš kao dva stola. Zovim jedu jedni, za drugim jedu drugi, znaš. Mislim, i samo te pozove neko za jedan sto, a onda shvatiš kasnije da to što su te vidjeli si opra ruke, da već znači, znaš, mislim. Ne razumem. Šta znaš, vidite da si opra ruke? Prejela si, otišao i opra ruke sa punom. Razumiješ, postoje ljudi koji to ne rade. Mislim, kako ti kažem, znači na tako nekim ono da, momentima da. Se to lomi, naš. Kako da kažem, baš se onako na silu, mislim, ne na silu, naš, nekako čudno, surovo se dele ljudi i postavljaju. Da, totalno, potpuno drugačiji svet. Da. Znaš, ono, u istom gradu, u istoj zemlji, na istom mestu, delimo isti vazduh, isto sve, ali kao potpuno drugačija dva sistema koji nemaju puno dodirnih tačaka. Tako mi barem dela. I vremenom, znaš, nekako ostvoriš kontakte s tim ljudima, znaš, imate tih sat vremena na polju, možeš igra basket. Mm-hmm. Igraš basket, znaš, mislim, znaš, nalaziš nekako i onda se tu počinje vezivanje. Mm-hmm. Hteo, ne hteo. Znaš, dođe tip, ja ga znam, on je štrajkovo nešto, neću sad da govorim imena, to jasne, mi kao nije okej, okay, ali bio direktor jedne fabrike i to postavljen kao direktor koji je bio predstavnik štrajkača. I uglavnom sad je nešto uhapšen. Sad ja njega znam, ja sam kratko radio na radiju, bio ranije. I ja ga znam iz tog perioda dok je štrajkovao. On ne vidi dobro, ne može da pročita neko sranje, što je stiglo, bitno mu je za proces, onda tako ti mu pročitaš, prepišeš krupnije i tako. Znaš, znači,
I to ispadne usluga, bog te mazo, kao da si ne znam šta uradio, znaš. I ta, znaš, nekako na tim tako sitnicama se ti vežeš sa ljudima, znaš, ono sa ovima si dobro. Dogodi se da neko, ej, posle tako par priča, ispadne da, da iz ulice imaš njegovog rođaka. I ta, znaš, mislim, ipak je mali grad, većina su tu ljudi bili iz Zrenjanina, ne svi, ali... Da. Znaš, i onda tako nekako... I što su bile olimpijske igre, to je bio spas jedino od tog TV-a, kao, znaš, ajde, kad se gleda TV, barem se gleda olimpijada, znaš, London. Da, može se nešto. Otvaranje. Da, može nešto da se desi, barem ono... Bilo gruvanje, ona emisija na TV-u, pa sad oni meni da učine kao, evo ti ovi tvoji rockeri, znaš, kao, sad gledamo gruvanje na... Se zna da svira muzika poludilih, ja kažem, pa to mi drugari. A je, ti znaš nekog s televizije. Da. To je neverovatno, da, ali pa da, to je stvarnost, ono, to je zatvorska stvarnost. I približava se polako dan kada treba da odeš u zatvor i opiši mi ono, u kom trenutku se, ne znam, stvari menjaju u tvojom životu pre nego što, da li se išta menja, da li se negde ono psihički, emotivno prilagođavaš, pa, mislim, ono. Ti pokušavaš, ali ne, ja kažem, ja sam sebi pravio tako kao iluziju da je sve okej, okay. Mislim, nekako, znaš, mislim, sad sve ovo što pričaš, što ja govorim, to bi možda ono isto trebali da, ono, pričaju na tu temu moja devojka, moja sestra, znaš, tako, ne znam, ljudi s kojima sam provodio i provodim i dalje puno vremena, kojima je stalo do mene, znaš, nekako ti se pripremiš, a se i oni paralelno s tim pripremaju na to, znaš, to je jedan nivo zajeban, znaš, da je ti ipak, ako kad sam rekao da nemam grižu savesti, ne mislim da sam uradio ništa loše, ali se ljutim na sebe što sam dozvolio sebe i ljude oko sebe da se dovedemo u tu životnu situaciju nepotrebnu, znaš, mučnu jednu koja je trajala neko vreme. Da. I ništa, kad shvatiš to je taj dan kako si ide u zatvor, znaš. Da. Zovem mog druga, Božu, sutra je datum, ćeš da me voziš, ajde, hoću. Tako sedem mi u kola, odveze me u Sremsku Mitrovicu, ranac na leđa, potpuno pogrešno ono, pripremljen iskustvima iz istrage, ne ponesem ništa što ne bi smelo u istragu, ali ne ponesem milion stvari koje mi trebaju, dođeš tamo, daš ličnu kartu, aha, ti si taj, jeste, dobro, pozdravi se sa drugarom, otvore vrata. E, tog momenta kad uđeš unutar, ti postaješ osuđenik. Mm-hmm. Tu ti skinu sve, čučneš, slikaju ti tetovaže, ispretresaju te, znaš, ono, naprave ti nelagodu, znaš, ono, pretresa mi stvari koje znam da nemaju ništa, pa mi ono u glavi jebote da nema neku glupost sad u torbi, ono, znaš, u jakni, ne. Sumnješ u sebe, da. Bukvalno ti napravi ono frku, a znaš da si kao, došao si, okej. Okay. Da. I ti si u nekoj prostoriji, tu te dvojica nešto ispituju, jedan nešto beleži non stop, znači ja, oni prave ti neki profil, ja to tako cenim, znači onda opet prođe jedan sa kalašnikovim, znači čisto ti napravi, ja sad danas iz ovog ugla zamišljam da to sve postoji program, ja mi da garantim i udžbeniku kako se to radi, da ti napravi neki osjećaj, znaš, psihičku tenziju, psihološku tenziju, niko ne preti, niko nije, znaš, dizo glasi, to, znaš, sve je cool, ali, znaš, ono, shvataš gde si. Da. To kad prođe, pola stvari koje sam poneo, znaš, ono, duk s kapuljačom, tako neke stvari, znaš, sve ti to stavi u jednu kesu, zabeleže šta su ti oduzeli, to ništa ti ne smiješ da nosi sa sobom, znaš, nema ti tamo farmerice da nosi, mislim, znaš. Da. I... Čekaj, skinuti skroz, kao, ostaneš, mislim... Dobiš od njih uniformu. Aha, uniformu da, dobiš. Da, sivu. Sivu, da, naravno da je siva, vrate, koje druge boje će da bude u pičku materiju, da. Dobiš uniformu, s tim da smeš da si dobiš, pošto je leto bilo, pa sam spustali da budemo deo dana, zavisi od smene i to, barem dok smo po sobama, ne moraš da si uniformu, možeš skineš u majicom kratki ili da se skineš bez majice. To, uglavnom, sprovode te u deo zatvora koji se zove prijemno odeljenje. Samo sekund, ti uniforma barem taman? Jel čista? Bilo je, mislim, ono, čista, vidiš da je to prošlo kroz neko pranje, ali ono tipa poderana, ili ima fleku, ali fleka nije sad prljava fleka, nego je ko zna čija fleka bilo kad. Da, jasno. Tako. I? I ništa, uvodite u to prijemno odeljenje, e to je ono zatvor, izgleda ko pravi, ko u Americi, sve je sivo, poprilično novo, znači to je odeljenje, to je u Sremskoj Mitrovici zatvoru. Mm-hmm. Odeljenje je napravljeno novije, znači nije iz istog perioda kao ostatak zatvor star 100 godina sigurno, znaš. I tu to upadaš... je ono dokle kamere mogu da stignu da se vidi da je kao usređeno. I upadaš unutra u sobu, asocijacija je neka kao ta u istrazi, samo što ipak nije isto. Znaš, sad si tu došao. Sećam se odmah, oko gledam dva tipa spavaju na patosu. Bilo je popodnevni odmor kad sam ja došao. Znači na patosu onako samo madrac stoji dole i kreveti su popunjeni i jedan krevet prazan. I sam bio jedan kojač, tvoj krevet,
sad ja gledam, dobro, penjem se na kraju, stavljam stvari, znaš, kao, ne znam, još pol sata je taj odmor, pa će se, znači, vrata su ti zatvorena tu, ali za razliku od istrage, kad nije vreme za odmor ili za noćno spavanje ili ne znam šta, otvaraju vrata i ti možeš se šetaš po sobama, po celom tom bloku jednom, znaš, kao, svi ste ipak, nisi izolovan sa tih nekoliko ljudi tu, nego si u kontaktu sa svakim ko je u tom bloku, ako želiš da budeš. Da. Ja sam dobio krevet zato što je tip pre mene prodao svoj krevet za, ne znam, box Marlboro, tako nešto. Ujevate. Da, i onda kad je prvi sledeći izašao, njemu nisu dali da se vrati na krevet, nego on ostaje na Patosu, a mene u Kenjalu. Znači da sam došao juče ili da. Sutra dan, preko sutra, znaš, bio bi prvo ispod kreveta. Tako da, to ide. Prodao za box Marlboro. Tu dolazimo do onoga da su cigarete zaista valuta. Pa kao jesu, da, mislim, ne sad valuta kao da se tu ne znam šta obrće, ali tako sitni, neke kockanje ili tako, to je neke usluge, znaš, ono postoji posebno ta neka zatvorska paralelna ekonomija, u kojoj na kraju, hteo ne hteo, počneš da učestvuješ. Da. Znaš, ono, u obavezi ste da, ne znam, ribate WC svoju sobu, vamo tamo, i meni je bilo okej da ja jednom nedeljno, znaš, oribam svoje, ali onda shvatiš, kad ti dođe vreme za ribanje, da ti ni nemaš ni alat, ni rukavice, ni ništa, da taj jedan koji radi to za cigare, ima sve spremno, razumeš? I sad ti zapravo, kad nećeš da učestvuješ u tom, ispadne kao da se grbaviš za kutiju cigare i da sabotiraš. Aha, da. Znaš, ja tu imam kao, znaš, nekako navikli smo, to me punk naučio, znaš, kad pojedeš svoj obrok u klubu gde si dočekan, da lepo je opereš tanjir. Mislim, znaš, tako neke stvari ljudima nisu normalne. Da. Mislim, znaš, i ti onda da, imaš to. To je razlika između skvota i zatvora. Da, ja ne želim, znaš, ja ne želim da neko riba moje da. Na taj način tamo, a onda opet to što ja bi da to iskiviram, ispadne kao što ovaj sere sad, znaš. Bukvalno tako. Da, to je sad neka vrsta, ono... A ovom čoveku to znači. On nema prihode nikakve, puši cigare. On odradi svoje 2-3 sata dnevno, što ima i dobar je. Da, e sad, sve vreme mi u glavi, ne znam zašto, taj roman, Dežulovićev roman ima Jebo sad 1000 dinara, znaš, koji govori o toj nekoj, koji spaja ono dva vrlo čudna trenutka, ali vrlo definiciju trenutka u životu jednog lika, znaš, ono koji je bio mobilisan za vreme rata, jel te? I sad dok je bio period mobilizacije, znaš, mladi koji su bili ono vojno sposobni su se krili, jel te? I njemu se pušile pljuge. Znaš, i on kao ode da kupi pljuge, sad prepričavam Dežulovića roman, jebi ga, ali ajde. Izašao je pre fazu 15 godina, jebite se, razumeš. odlazi da kupi pljuge i daje 1000 dinara, znaš. I sada žena nema da mu vrati kusur i u fazonu je, kao sačekaj dok ja usitnim ovo, pa dok ti vratim, i dok je on čekao da mu se usitni ta lova, da mu se vrati, dođe policija, zaustave ga, legitimiše ga, skembaju ga i na ratište. I na ratištu bude ranjen, nešto, da li u stomak, beš, nemam pojma, krvari na smrt, i u fazonu je jebo sad 1000 dinara. Znaš. E sad, kao, da li postoji taj moment, ono, da se, da li, ne znam, pred odlazak u zatvor ili u odlazku u zatvor negde u početku, ili ne znam kad, da se vraćaš na taj, ono, prvi trenutak kada su panduri ušli, ono, kao 72 fucking grama marihuane. Znaš, mislim, razumno, jebo sad tu travu, jebo, znaš, pomisliš sad, jebo je to sad toliko, 70, naš, ono... Jebo sad tih 72 grama, jebo sad tu travu, ali pomisliš nekad, ne znam, mislim, znaš, kako to izgleda? Pa mislim, pomislim nekad, jer kao, ono, uhvatim se, je, znaš, šta je mene gde je dovelo? Kao, znaš, nekako, ali onda s druge strane, hoću da verujem da sam ja nekako se vratio na staro, znaš, mislim, kad to kažem, mislim, celi koncept, ono, odnos prema životu i način života, i onda samo, ne znam i sad kako to da kažem, znaš, znači, naljutiš se na tu travu, dođem da mi kažem, jebem te, ja, ne duvaš celu robiju, ne duvaš, znači, imam period, znači, nije to sad to toliko, onda dođe mi, neću ni da im popustimo, ono, znači, kad ne bi pušio, baš bi se maksimalno zalagao za, znači, nekako... Kao inat neki, kao, da. Bukvalno... Ja to kažem, ja sam se na neki način, a ne bi sad da se poredim stvarno, ja sebe doživljavam kao političkog osuđenika. Da. Mislim, naš nije to u razmerama kako to neki ljudi drugi trpe, zato kažem, malo je diskutabilno. Da. Nisi baš disident u tom kontekstu. Pa da, ali kao na neki način postoje ljudi koji zaista ne puše marihuanu, se zalažu za. I zbog toga budu, ono, trpe nekad negde, ono, na postulji tako, zato što stoje iza svojih stavova, znaš, znači...
Da, da mislim, bez, ja sam negde živim u uverenju da je besmisleno ovaj, govoriti o tome koliko je zapravo marihuana kao biljka stigmatizovana na milion jedan način. Ono, u, to treba pet emisija, znaš, to mislim. Ne samo u društvenom kontekstu, prevashodno u zakonskom, u zakonskim okvirima i načinu na koji se ono kroz zakon tretira, ali onda s druge strane, dok ti ležeš robiju, dešava se, ne znam, Jovanjica jebi ga, razumiješ, dešava se, dešavaju se stvari koje su ono, i pritom to gde predsjednik države na TV-u kaže, pa kao, to je samo marihuana. Znaš, ja sam samo seo pa sam napisao, pa sad eto imam priliku da pričam javno o tome, ali to se evo danas se nekom događa. Znači, danas će neko da bude uhapšen ili osuđen na 3 godine zatvora zbog marihuane. Da. Kapiraš, to je horor, to traje, to nije prošlo. Da, to nije nešto se desilo samo tebi. Da. I kao prošlo, nego... Mislim, ja i zato volim da pričam o tome generalno, znaš, da razbijemo malo tu... Znači, uopšte nisam neko ko tvrdi da je to sve super. Da. Znači, naš kuz, ali ti sad imaš pivo da kupiš i rakiju na svakoj prodavnici, jer treba svi se opijemo non stop, znači, znaš, treba djeca da se razbijaju, mislim, da vozimo pijen. Mislim, kapiraš, znači, nije, samo, znaš, treba da se govori o tome, da se razbije taj tabu, postoje neke prednosti, postoje neke loše strane, znaš, znači, da to, jednostavno, da to bude karte na sto. Da, da. I a da... ako ti, ono, naduvom ko guzice zaboraviš da isključiš neki sigurnosni uređaj pa napraviš problem negde, možda bi trebao da odgovaraš. Kako da kažem, naša? Jasno. Isto, ako, kao isto što ako se pojaviš pijan na poslu i isto tako zaboraviš da... Ili... Šta god, da, mislim, znaš, jednostavno to je to. Znači, ne kažem da je sve super i da sve treba se tako radi, ali ne treba bude zabranjeno. I treba se zna, ono, sve o tome. Da. Ove, bez neke romantizacije. Bukvalno, da. Bez romantizacije stvari. Ove, dolaziš u zatvor, sad da već, kao već, ako ljudima nije jasno, ne znam zašto nekoj ne bilo jasno, ti si zapravo napisao nešto što možemo da svrstamo najpreciznije kao epistolarni roman. Dakle, to je roman koji je nastao od različitih vrsta dokumenata, najčešće to budu pisma, ovaj, i postoje u istoriji književnosti genijalni i veoma važni epistolarni romani. Ovaj, i tvoj roman je zapravo on je zbirka pisama koja si ti slao tokom svog boravka u zatvoru ovaj, svoj devojci, je li tako? Devojci i postoje blog onaj, znaš, da. Mislim, ajde ovako. Ja sam puno pisao, da. Čuvako, to mi je bio beg od svega i u toj istrazi i pogotovo kad sam otišao u zatvor. Mm-hmm. Znaš, ima toliko toga novog da živiš i vidiš da želiš to da podeliš nekim. Mislim, ja tako delim stvari sa ljudima i kad mi se lepe stvari, znači kad odem na neku manifestaciju ili na neko mesto gde je super, ja imam potrebu, tačno znam kome želim, znaš, ko mi nedostaje sad, šta bi on ovde cenio možda i više nego ja, znaš. I onda imam tu potrebu da podelim i kako, šta, ja ono telefoniranje tamo 2 puta nedeljno, tu čekaš red, govornica, neka, mislim, ne volim da telefon, ne znam da telefoniram. Telefon može za tehničke neke stvari, ali da ti preneseš ono emociju ili bilo šta, ja ne znam to. Mm-hmm. I ja sam onda pisao. I meni su ljudi pisali. Znaš, i sad se to počelo se pretvara. Znaš, ono, ja napišem 10 pisama dnevno, šaljem drugaru ovom, dobijem pismo. Znaš, to je bilo fazona. Imam drugaricu jednu, ona je grafički dizajner, pa onda sad oni cijela ekipa ima neku zabavu za vikend. Ja dobijem kao strip u koloru. Znaš, bukvalno je to bilo, ja dobijem ono oštampano, napravljeno kao bukvalno strip, samo što su na fotografijama moji prijatelji sinoć na žurci, znaš, ne sinoć, ali prošlog vikenda. Da. Sa opisima, komentarima, znaš, takve neke stvari, to se pretvorilo i sad ja pišem, dobijem, dođe mi pandur, kaže, tebi treba poštar, znaš, to dođe, neka dobijem 7 pisama na dan, neko ne dobije 7 pisama za robiju, znaš. To sad stvarno, mislim, to su kutije bile. I nekako je to meni bilo super ventil nekako, kanal da se. E sad, i onda je prošao taj period tog prijemnog odeljenja, prebačen sam bio na poluotvoreno odeljenje, tamo sam dobio neki posao da radim i čitao sam fanzin jedan i pade mi na pamet, evo ovde, ja bi tačno bi mogao fanzin da pišem, ali znači ono pisanje fanzina znači da neko to mora da štampa, distribuira vamo tamo, a ja sam malo spor sa modernim tehnologijama, uvek bio kasnijim sa time i sestra moja meni predloži, pa kao blog ti je bolje od fanzina. Mhm. Ajde, dobra ideja, kako ćemo, šta ćemo. I ja sam onda pisao, jer sam shvatio da se ponavljam, znači, sad ako bi pisao, ne znam, tebi, ne doživim ja toliko stvari, možda samo neke ono, varijacije se menjaju, ali ja u stvari istu priču pričam. Mm-hmm, da. I onda sam shvatio da bi bilo lakše i bolje da se ja zapravo obraćam tom nekom svom zamišljenom prijatelju ili ne znam, svim svojim prijateljima. Ne,
I tako je to počelo. Ja napišem, spakujem, zalepim, pošaljem. Ti to pošalješ poštom pravom, znaš, zalepiš markicu koju moraš da kupiš na kantini i tako, znaš. Pošaljem, devojka prekuca, pošalje sestri, sestra objavi i to je tako trajalo neko vreme. I dobijam prvi feedback da meni sestra prilikom posete ili sad nećem se, znaš, ili mi u pismu piše, ej, ono neko čita. I to izgleda čita malo veći broj ljudi od ljudi koja ti poznaješ. Tako. Sad ja ne znam koje su to brojevi, znaš, ali kao imaš neku kao, i to kao, znaš, ona je kao, pošto je ona napravila nalog, ima tu informaciju iznutra, znaš, tamo čita se toliko tim danima, tamo, znaš, ima, čitaju ljudi van Srbije i u Srbiji. I onda me to nekako naši nateralo, je, ajde sad ovo si počeo, sad ćeš to i da radiš. I to je trajalo do kraja, do posljednjeg dana mog zatvora. Da. I bukvalno tako, čak sam dobio, znaš, doživio sam jednom dok sam bio u zatvoru, završio mi basket i sedne jedan tip iz Subotice pored mene i kaže, jel ti pišeš onaj blog? Znaš ono kao. I ovo gledam, rekao, da. Znao sam, kaže, već danima razmišljam kao te, ja sam da ti pitao, znaš ono kao. Kao rekao, dobro, ajde. Kao, ajde, otkud tebi to? Znaš, iz drugog smo sveta, znaš, nije. Kaže, pojem ženu, decu, treba da imam zatvor, izdržavanje kazne, čekam. I googlam na internetu šta da radim kad treba da idem u zatvor. Znaš, kao bukvalno, i kaže, ja sam dobio praktični priručnik. Jer sve ono što sam ja nisam poneo ili što sam se zajebao, ja sam to nekako provukao kroz te tekstove. Da. I kaže, meni je ovo kao, bukvalno mi je ono, došao sam pametniji, znaš, došao sam sa brijačem, znaš, ja sam došao bez brijača, mora se briješ. Da. Znaš, mislim, tako nekako, jer zamišljaš koliko nosi brijač u zatvor, znaš, na filmovima im oduzimaju takve stvari. Mislim, tako, ono... Da, ne razmišljaš na taj način. Bukvalno, da. E sad, to je vrlo zanimljivo, način na koji se zapravo, to je kako smo to, kad nam je bio ovaj Danilo, pa smo pričali o vampirima, iz Nadimača. Znaš, on je tada pominjao to što se zove kulturna kontaminacija, kroz kulturna kontaminacija, znaš, onda recimo, pošto je on doktorirao na vampirima i na kao vampirologiji, šta god, znači, sve predstave, znaš, ti kad, u susretu sa, kada govoriš o tim stvarima, prvo moraš da srušiš slike koje ljudi imaju kroz ono popularnu kulturu, filmove, onoga, znači slike koje su izgradili jer su netačne, jer to je ta kulturna kontaminacija, pa onda da kao pričaš priču iz početka. I u slučaju zatvora je vrlo verovatno slična stvar, jer kao toliko imamo... Informacije iz filmova. Da, iz popularne kulture u najširem mogućem smislu, da. To, i sad kao, a one se verovatno se veliki deo toga, znaš, nije tačno. Postoje dodirne tačke, ali ništa nije onako kako ti je predstavljeno. E pa to, znaš, to. Mislim, mnogo je... ovo zemaljskije, znaš, ono, obični ljudi idu u zatvor. Da, to je ono, to si lepo rekao, to je ono zbog čega je meni zapravo tvoja knjiga fascinantna. I to je nešto smo pominjali pre nego što je počelo snimanje. A to je da, uglavnom kada imaš, ima jako puno zatvorskih priča, na najrazličitije načine, ono, od grofa Monte Krista do ne znam ja čega. Ja sam ih se načitao pre nego što sam sanjaći to, znaš, evo, ja sam baš pominjali malo pre jednu od mojih najdražih, baš da preporučim ljudima, ako mogu da nađu. Evo ga. Evo ga, ovo je Edward Bunker, ispovesti jedne bitange, autobiografija, dakle, u pitanju je čovek koji je najmlađi osuđenik na doživotnu robiju i smrtnu kaznu u istoriji američkog pravosudnog sistema. On je naučio da čita i piše u zatvoru. Znači, on je sa 14 godina dobio tipa doživotnu robiju, no u zatvoru naučio da čita i piše. Dakle, to je početak 20. veka. Preživeo je ono Folsom, St. Quentin, sve najgore zatvore. Preživeo je rođenje rasizma u zatvoru, rođenje ono arijevske braće, svega, sa svima se sukobljavao. On je video političke promene najveće političke promene 20. veka u Americi kroz zatvorski život. Je njegov cimer kojem je spasio život milion puta i koji je njemu spasio život milion puta, kad je izašao iz zatvora nije imao posao, a on je, pošto je naučio da čita i piše u zatvoru, i počeo da objavljuje knjige koje su postale popularne dok je živeo u zatvoru. Kada je njegov cimer izašao iz zatvora, on mu je sredio posao da postane statista na filmu i to je onaj Danny Trejo glumac. Aha. On je bio cimer njegov u zatvoru. Po njegovim pričama je ovaj, kako se zove, Quentin Tarantino napravio film Reservoir Dogs. Prva scena kad se otvara film, prvi lik kog vidiš u filmu, samo ga vidiš tu, za onim stolom kad razgovaraju,
i nikad ga više nema u filmu je on, Edward Bunker. Zove se Edward Bunker. Znači, kad se otvara scena, ide ona scena kad pričaju o Madoni, jel te, Like a Virgin pesmi, prvi kadar koji vidiš je zapravo Edward Bunker, to je ovaj lik. Dobro. I ono ide i on je za stolom, kada odu sa stola više ga nema u filmu. I baš je namjerno, to je, znači, nije taj kadar slučajan. Da, da, da. Tako da, ovaj, recimo, imaš ovakve romane, znači, imaš to, ono, Dexter u zatvoru, imaš razno razne, ali ono što je zanimljivo u vezi sa tim svim zatvorskim pričama, samo da vratim ovo, što je meni uvijek bilo fascinantno, jeste što su to obično ljudi koji dolaze zapravo iz tog sistema. Znači, iz tog sveta, iz te sfere, iz te dimenzije, pripadaju njoj. Znaš, to je nešto što ti adresiraš nekoliko puta u ovom svom romanu. Znaš, to su ljudi koji idu niz dlaku onome što je dominantna kulturna politika, nazovimo je ono, u jednom društvu, u kom god daje. Znaš, i onda nekako ne doživljavaš sferu zatvorskog života kao nekoga ko ne pripada toj sferi zatvorskog života. Znaš, nekoga ko je outsider u svemu tome. Znaš, ti dolaziš, ti si zapravo običan čovek koji se našao... Pa mislim, ja to tako nekako gledam, ne bi da se ni sad kao pravim fin, znaš, očigledno sam uradio nešto zbog čega si ide u zatvor, znaš, znači svi smo mi, eto, tamo za nešto krivi, znaš, ne bi da se na taj način da pravim, da glumim neku elitu i to, nego jednostavno, zaista nisam neko iz tog krimi sveta, znaš, nikad me to ono oružje ne znam ni da koristim, znaš, tako neke stvari. Mislim, ja sam sa ulice, ali ne sa te mafijaške ulice, nego sa te, ne znam, punk ulice, znači, kao znam ja kako stvari funkcionišu, nisam živeo pod, ono, staklenim zvonom, ali nisam iz tog, ono... Ovo je više ono radnička klasa, znaš, kao klasno određivanje, a ne krimogeno određivanje u tom kontekstu. Baš zbog toga, znaš, zato što uvek ljudi koji pišu te priče gledaju da budu ono neke spektakularne zatvorske priče, znaš, da uvek to bude nešto neverovatno što se desilo, neka dinamika dešavanja koja je ono nezamisliva za nas, po znacima navoda, obične ljude. Ovaj, a u tvome se vidi baš to, ono, kolotečina, znaš, zatvore dosadnog, ono, birokratijom opterećenog, besmislenog, apsurdnog zatvorskog života iz dana u dan, iz nedelje u nedelju. I uglavnom je tako. Postoje pa to... i te strašne priče i ekstremne situacije, incidenti i pobune i šta znam, ona bodenja, ali to nije nešto što se događa svakog dana i ti možeš da provedeš celi zatvor i da se u tvom bloku ne dogodi ništa tako. Da. Ili da se dogodi, znaš, zavisi. Možeš slučajno i da se zadesiš na pogrešno mesto u pogrešno vreme i koliko god da želiš da si dobar, i da ne usereš ništa, da te samo povuče sranje. Mislim, nekako, ali ja nekako verujem da većina zatvorskih ono kazni protekne tako u čekanju da prođe. Da, e sada, da se vratimo malo unazad, zato što ima puno toga što treba ljudima da se objasni, to je ipak jedan koordinatni sistem koji se ne podrazumeva, jel te? Ti vodi. Ti kažeš da si nepripremljen došao u zatvor. Šta to znači? Pa jedino... Nisam seo na Google da kucam šta, nisam nikog pitao, nisam imao nikog ko je izdržao zatvorsku kaznu da ga pitam. Mm-hmm. Imao sam neka iskustva iz te istrage i nisam poneo u zatvor sa sobom ništa od onog što je u istrazi bilo zabranjeno. Znači, ja sam došao u zatvor bez hemijske olovke, bez brijača, bez onog šampona, bez tako nekih najosnovnijih stvari koje ti moraš da imaš. Znači, to nije, znači, tebi to niko ne dodeli. Da. Moraš da si obrijan, a nemaš brijač. E sada, zanimljivo je, to se isto adresira u jednom trenutku u knjizi, ali nećemo o tome. Da li tebe neko obavesti o tome? Ne, ti dobiješ pozivnicu i datum kada se javiš. Kako je zla koji... pozivnica? Ono do plava koverta ti donese poštar i mora da je potpiše neko da je primio, otvoriš unutra, piše Zavod za izdržavanje krivičnih sankcija, KP Dom Mitrovica, ne znam, Kazneno-popravni zavod Sremska Mitrovica, javite se dana tog i tog u toliko i toliko sati, adresa je ta i ta, tako izgleda, bukvalno ono pečat dole, na osnovu presude Višeg suda u Zrenjaninu, ćao, doviđenja i to je to. Mm-hmm. Znači, jedan prazan, ono, mislim, jedan dokument A4 i to je to. To je to. I tvoja nova sudbina počinje. Da. I šta si ti poneo u zatvor, šta nisi poneo, šta je to? Ne sjećam se svi detalji, poneo sam nešto od dela najosnovnijih stvari, tako, ali kažem ti gomilu toga, jer, na primjer, kažem ti, u glavi mi je bilo, u istrazi ti ne sme niko ti da olovku na poseti, nego kupiš olovku sa kantine, jer je to kao proverena olovka koja nema ništa ubačena unutra, znaš, tako neke stvari. I ja sam išao tom logikom, u istrazi nisam morao, znaš, ne moraš, jer ti kao nisi kriv dok si u istrazi. Mm-hmm. Onda ne sme da te nateraju, se ošišaš, da se obriješ i tako neke stvari. Da. Jer kao za slučaj da to slobode,
da ne bude da te neko naruživa ili već kako. To je kao u vojsci dok ne položiš zakletvu. E, i onda, znaš, dok ne položiš zakletvu ne moraš ništa. Kad položiš, gotovo. A ovde, mislim, vremenom shvatiš da to je iz praktičnih razloga, ono, puno nas je na malo mesta, treba da se šišamo na ćelovo i da se brijemo, da ne bi zapatili vaške. Znaš, da, mislim, nema tu puno, niko nema problem s tim da si ti kosijaner, znaš. Da. Nego kao praktičnije da je tako, bukvalno. To jasne. To zamišljam kao ovaj, kako zove, full metal jacket, ono na početku kad im briju glave, da. Znaš, to je taj, tako izgleda. Pa, jel ti neko brije glavu? Brije ti glavu, neko, da. Mislim, ne brije, nego te šiša mašinicom. Ima lik, osuđenik, koji čiji je to isto zadatak. Jel ti šišaju glavu kad uđeš već u zatvor ili negde na ulazu? Ne, prođeš taj, ali pa, u hodniku. U hodniku. Tipa ima sutra ujutru 8:30 šišanje, ti, tu stanete u redi, jedan sedi, stolica, kada sve ošiša, počisti dlake i ćao, nema frizerski salon. Da, stojeći. Da. Ove... Ne, on stoji, ti sedneš, aha, na stolicu obično. Da, i ovaj... Ne kažem, to brijanje mi je nekako uvijek bilo kao našne, da ćeš sad u zatvor sa žiletom i onda shvatiš da ti treba žileti. Sa šta ti je opcija? Imaš dve varijante. Kantina je svaki, ne znam, ponedeljak. Kako, ajde samo ovako, kako izgleda kantina? Kad kažeš kantina, opiši mi je. Ti ne ideš u kantinu, ti dobiješ spisak šta u kantini postoji i napišeš šta želiš da kupiš, imaš svoj račun zatvorski, ti nemaš novac kod sebe. Ti si predao pare. Mm-hmm. I te pare ti oni uplate, ti dobiješ broj. Ja sam bio 58814. Mm-hmm. I tebi taj broj, to ti je sve. I ti tamo negde ispuniš neki formular i napišeš 58814, želi sa kantine, sapun, brijač, hemijsku olovku, napolitanke, šta već. Znači, bukvalno imaš katalog onog šta u kantini postoji. I tebi... Koje su najzanimljive stavke koje postoje u kantini, koje nisi očekivao da postoje? A, ne znam ni sam. Ili šta, na primjer, ne postoji u kantini što bi voleo da postoji? Ne postoje jaja. Ne postoje jaja. Postoje jaja. Jaja su ti u zatvoru ono, idealna dopuna hrane, dugo mogu da stoje na toplom. Mm-hmm. Ne treba ti frižider, neće se pokvariti, znaš, to nikad nisi kad se razmišljati o tome koliko jaja možda stoje da se ne pokvariti. Nisam nikad razmišljati. Vidiš, znači ono, ljudi kupe 24 kartona, to je skupe karton od 24 jaja i kad god im je nešto sranje za ručak, on zapeče 2-3 jajeta i eto, sici. Kontaš? Mm. Tako, jaja su baš ono... Luksuz. Luksuz, ukrštene reči. Tako te... Skandinavka je, vrat. Da, bukvalno to. I ono, sredstvo za najosnovnijih je higijenu, WC papir i tako to. Mm. To ti ništa ne sleduje. I postoji varijanta da ako se prijaviš tamo da si socijalni slučaj, da si ugrožen finansijski, a oni to znaju odmah da li ti imaš nešto, da si došao s parama ili nisi, da li imaš da ti neko uplaćuje novac ili ne, e onda dobiješ taj neki najosnovniji paket, sapun, brijač, pena za brijanje i tako. Mm-hmm. Koliko takvih slučajeva ima? Vjerojatno mnogo. Pa ima. Da, nažalost. Ali se mnogi dovijaju onda tako tim aktivnostima, kao što smo pomenuli, ribanje ili vršenje nekih usluga tako ljudima koji imaju para. Ali to verovatno onda kreira određenu društvenu hijerarhiju. Da, to su, nažalost, najčešće ljudi najniže rangirani. Mm. Znaš, ono, ti nemaš nikog, a ja im love do krova, a imam ograničeno paket toliko i toliko kila jedan mesečno, i ti i ja. Mm. Tebe niko neće, već ti nije dono paket dugo neko vremena, e onda napravimo tako da neko moj donese paket tebi, ti ga staviš na listu svojih prijatelja ili nečeg i tebi stigne paket zapravo za mene i ostavim ti šta ti je. Znaš, neku siću dobiješ za uzvrat, a zapravo se ja dobio paket od 19 kila, ti imaš paket od kile, iskoristio si svoje ime i pravo na paket. Mm. Zanimljivo. I onda recimo ako imaš dovoljno para, ima više nesrećnika, ti onda možda dobiješ 100 kila nečega. Tako je. I da natrpaš sebi i da imaš... Tako je, bukvalno. Da. I da si to viđao tamo po zatvoru. To je svakodnevnica. Svakodnevnica, a? Ne, znaš, ono, kuleni, neki vakumirani. Znaš, sve, mislim, znaš, ograničava te to uslovi u kojima si tamo postoje. Znači, znaš, ne kupaš gluposti. Mm. Znaš, ništa, znaš, ne želiš ni ti da ti se nešto pokvari. Da. Ali, znaš, milion tako stvari postoji. A nekad, ali ima ekipe koja ima toliko da mogu da priušti sebi stvari koje će se pokvare, pa kao, znaš. Jer će stalno da im stiže. Pa mislim, verovatno da. Znaš, nisam blizu bio takvih da sad vidim kad mu se pokvari nešto. To sigurno ima, mislim. Da. Dakle, ti imaš tu, kao danas, ti kantinu zapravo ne vidiš. Ti ne ideš fizički u kantinu. Da, kasnije sam, kad su nas prebacili neki drugi blok, čak smo išli i u kantinu. Da, vidiš, sad vraćam film. Mm-hmm. Kao, šta? To je kao radnja 93. Znači, ulaziš u kao neku kao prodavničicu koja ne radi tu svakog dana, nego tog dana dolazi osoba koja je zaposlena, to nije robijaš, nije ni policajac, ne, taj čuvar, nego osoba zaposlena da radi, dođe u pratnji čuvara, čuvar stoji i gleda šta vi radite, ti dođeš, kažeš, hoću to i to, pokupiš, ali to je
to je kao ova tvoja soba sad ovde i pola police je prazno, znaš, znači ima jedna vrsta na politanki, ima, znaš, tako neke stvari, sveska na kockice, na, to jest na kvadratići, na linije. Da, da, da. To kupiš, hemijske olovke, one plastične plave, sa plavim čepom providne, znaš, tako neke stvari, uzmeš to i šta si uradio, uradio si, čekaš nedelju dana dalje. Aha, znači kao jednom nedeljno se to... Jednom nedeljno je bilo. Jedno. Zavisi nekad, znaš, zavisi od odeljenja, od zatvora, ali konkretno sada ova što mi u glavi je bila jednom nedeljno. Mm-hmm. Ok, i onda ti kada imaš taj spisak i sad imaš neku lovu na računu, da, to je lova koja, s kojom si došao, a neko može da ti uplati novac. Da. Kako ti ljudi uplaćaju pare? Je li to kao stvarno račun u banci ili ne? Ne, možeš da odiš u bilo koju poštu sad. Mm-hmm. Državnu poštu i da kažeš dobar dan, imam osuđenika u zatvoru tom i tom, njegov broj je taj, taj, ime, prezime je manje bitno. Taj, to se zove matični broj, kažu uplati i tebi to stigne ta uplata tamo. Mislim, ti ne znaš nego sledeći put kad dođeš na kantinu, a ti kaže, e, imate toliko i toliko para. Neko ti je uplatio. Da. Ovi, tebi su uplaćivali. Da. Da. Ove, i redovno su ti uplaćivali. Da. Da. E, i ovaj, sad, da li postoji neki problem, na primjer, znaš, da li se desi nekada neko uplati nešto ta lov, da te love nema, ili kao, to je sigurno, to je kao 100%. Bilo je da se dogodi neka zavrzlama tipa da si očekivao da imaš novaca, nešto iz bilo kog razloga nije proknjiženo i tako, ali nešto ne znam da safe je to bilo, znaš, ne pamtim neke tu probleme. Da, i ti kad poručiš, kako ti to, sad, neko ti donese ili... Sad ti si poručio sa spiska stvari. Da, pa ne, dođe... Taj spisak je otišao negde. Taj spisak otišao negde, ima osuđenik čiji je posao da, kao što ovaj radi u kuhinji, ovaj radi u pekari, ovaj radi na strugu, tako ovaj radi u kantini i da, znaš, ta neka osoba koja nije osuđenik, to sve sabere, spakuje na gomilu, paket, soba, taj, ta, da. Čikrđin, kesa, nalepnica, selotip, piše, to je da. To, dobiješ sve svoje. Mislim. Ali te sve stvari kada dobiješ, on ti, niko ti ih ne dira. Ne, dirati, mislim, znaš, imaš ti svoju kasetu, neko, znaš. Tu se dolaze oni stereotipi iz filmova, znaš, neko će ti uzme, neko će ti otme, neko, znaš, sad ja kako Perica Mali zamišlja zatvor, nemam pojma, zato ti pitam. Nije, znaš, nekako, i vremenom ti ostvariš neke odnose sa ljudima, neki, znaš, dogodi se na kraju, ti dočekaš jednu trenutku da imaš i vikende i to ti kad odeš na vikend, ti ostaviš svoj ključ od kasete nekom ko tu blizu živi, ko tu spava pored, znaš, s kim si kao dobar da nekako, da. Znaš. Poverenje. Da, bukvalno. Drugarstvo. Da. Neka vrsta drugarstva. Jeste, mislim, znaš, uhvatiš se, provodiš u jednom trenutku vremena sa nekim ljudima više nego sa, što si provodio sa mnogim svojim bliskim prijateljima. Znaš, retko kad si ti, koliko god je neko dobar drugar, kad si sa njim 15 sati dnevno. Da. Znaš, svakog dana. Svakog dana, 3 godine. Dakle, šta je prvo, koje su, dakle, pored brijača i tih osnovnih elemenata, ono, šampona i tako dalje, ovaj, kako si se onda snalazio tih prvih dana? Dakle, ti si prvi dan... Brijač sam bukvalno pozajmio, on lik mi je, da, već ti je to glupavo stavljati u neku situaciju, sad tek si stigao, već pozajmljuješ. Da. Ono, dupe, papir i brisač, brijač. Da. Ali kao, ajde, stvarno, naš čim je prošla sledeća kantina, ti to kupiš, vratiš, pa si cool, ajde. Da. Ovaj... A nemaš, nisam donu knjigu. Da. Nisam donao svesku, znaš, nisam imao kako da pišem, a to mi je bilo kao, nisam, znaš, mogu sam da odem na poštu i da kupim 100 markica i da ih savijem i da donesem sa sobom da imam 100 markica, da bi mogao da pošljem pismo. Da. Kad god hoću, kome hoću. Tako neke stvari. Da, o kojima nisi uopšte razmišljao. Bukvalno. Da. Znaš, i taj telefonski poziv što ti imaš pravo da pozoveš, ti imaš zatvorsku karticu, to se plaća. Znaš, ne možeš ti, ne sledaju tebi tamo neki telefon. Da, taj telefon i taj telefonski poziv je posebna kategorija. Ajde sad opiši ceo taj, ono, telefonski sistem. Ti imaš dve govornice na hodniku i imaš, na primjer, to se menja s vremena na vreme, ali ja kad sam došao imao si pravo na 2 telefonska poziva u trajanju od 15 minuta nedeljno. Nedeljno? Da, ali ti moraš da se prijaviš, da najaviš kog dana želiš da imaš poziv i vas stoji 50 u redu i tebi može se dogoditi da ne stigneš danas na red. A si proveo sat i po vremena čekajući na telefon. A telefonske pozive ljudi tempiraju da ne bi zvali nekog na mobilni telefon, to puno košta, pa ako zove ženu, gleda kad žena radi popodne, da je on zove prepodne dok nije na poslu ili tako. Znači, ono, moraš da kombinuješ nekoliko faktora da bi taj razgovor, znaš, dočekaš red, ispucao si termin, ono, tu nema niko kući. Da. Ili zoveš na mobilni, spiči ti, ne znam, 500 kinti karticu celu, a to su kartice neke žute. To ljudi koji nisu bili zatvoreni ne znaju, to ne postoji nigde. Znaš, to je zatvorski sistem, neki govornica koje mogu da se prisluškuju i sve. Znači, to ja nikad nisam nigde video takav telefon. To nije ona kartica da ti ubaciš sa displejom, nego imaš broj i onda ugrebeš. Ono, znaš koliko je love kartica bila, ne znam, 500, 1000.
ogrebeš, onda kucaš po telefonu, ono, znaš, to je sve proces neki. Na, kao šifru sa te kartice kucaš. Šifru sa kartice ukucaš u žuti telefon i onda ti ovaj se aktivira i kažeš sve možda zoveš. Aha, a kako izgleda taj žuti telefon? Mislim, govornica, samo što je kod nas, meni su u glavi ove halo govornice što su bile crvene, pa da. Sad zamisli takva žuta i sve na kineskom. I sve na, aha, znači da. Kineski su upravo, da, da, dobro. Da. Mislim, brojevi su ovi naši, neki, ovi naši arapski. To je, to je ne, brojevi su arapski, ali, ali ove, sve ostale na kineskom. Sve ostale na kineskom, da, da. To je vlada naša da napravila neki deal sa kinezima. To je ministarstvo pravde, ne sad ja ne vidiš. Sa braćom kinezima. Nisam sačuvao tako neke, to bi bilo dobro da sam poslao nekom u pismu praznu karticu, tako da imam. Znaš, to su neki, kako bih rekao, itemsi, ono, naš, koje ne vidiš nikad nigde ako nisi. Mm. Jedino sam... I vidiš, oni prave lovu, jebote, na tim zatvorskim pozivima. Kako da ne? Naš, to se tarifira. Znači, to je nešto između mobilnog i fiksnog. Znaš, znači, skuplje je nego fiksni, a nije baš deračina ko mobilni. Ali, da, znači, da, to da. Je... To su veliki broj... Znaš, ja ne znam ni koliko Srbije ima 20 zatvor sigurno. Da, da, ne znam koliko zatvora ima u Srbiji, vidiš, ja pojma. A recimo, tvoj zatvor u Sremskoj Mitrovici, to je najveći zatvor u Srbiji, jel da? Koliko ja znam, to je najveći zatvor u Jugoslaviji. U Jugoslaviji celi biš, uje. Ajde, ne mogu da to tvrdim sa 100% sigurnošću, ali mislim da jeste. Bio je nekad, sigurno. Da. Koliko zatvorenika u njemu ima? Koliko je to kompleks? Kako on izgleda? 2.500 ljudi tamo živi, plus mislim, minus. Ja sam ga viđao, znaš kako sam ga viđao? Ja sam kao klijent trenirao atletiku, znaš. I onda ima... Trčao na hipo, da. Tako je, na hipo, ima taj kros, razumeš? Da. Pa sam trčao na tom hipodromu i tu se vidi kao, znaš, taj da. Tvorza. Ali, ovaj, ali, nemam, ali to je to, nemam nikakva dalje iskustva. To je ogromno jedno zdanje na periferiji Sremske Mitrovice, između Sremske Mitrovice i autoputa. Mislim, zašto Sremska Mitrovica kao prvo? Mi svi imamo matični zatvor, inače, da znaš. Mm-hmm. Aha, svi imamo matični zatvor. Dakle. Šta to znači? Kao, odakle si tu robijaš? Ne, da, između ostalog. Znači, dve stvari utiču. Tvoja adresa iz lične karte i visina kazne. Znači, aha. Ukoliko si preko godinu ili dve, sad više nisam sigurno, mislim da, znači, moj zatvor u Zrenjaninu, ja sam u Zrenjaninu uhapšen, ali da bi bio u Zrenjaninskom zatvoru, tu dolaze ljudi samo sa kaznom do godinu dana. Aha, znači, čim prelazi preko, onda moraš da ideš u kaznenu popravni zavod, a postoje, ako sad ne grešim, postoje kazneni popravni zavod u Sremskoj Mitrovici, Zabela i Niš. To su ta tri velika zatvora. Gde ljudi idu sa kaznama većim od godinu dana. I onda ti zavisi, sleduje ti po adresi. Znači, pošto je meni bila lična karta Zrenjanin, Zrenjaninci, Mitrovica. Beograd je podeljen. Pola Beograda, bukvalno ne znam tačno koja opština ide u Mitrovicu, pola u Zabelu. Znači, tačno znaš, znači, ne, ono, retko kad ćeš da imaš, sad lupam nekog sa Mirjeva, možda taj ide u Zabelu, a ovi s Novog Beograda ide u Mitrovicu. Tako nekako da, to se... De Voždovčani idu. Bukvalno se zove matični zatvor. Da, matični zatvor, da. Tako se zove. Da. Wow, nisam imao pojma. Dobro. I, ovaj, koliki je taj zatvor, koliko zatvorenika ima? Mi traja. 2.500 ljudi je neka cifra koja se vrtela kod nas. Mislim, ja sam radio u pekari, mi smo pravili 2180 vehnih hleba dnevno. Pa sad eto, neki ide vekna po čoveku ili kako već to ide. Znaš, znači, menja se, ali priča je bila da je 2.500 ljudi, a da je kapacitet 1700. Mm-hmm, okay. Ali to su sad sve podaci kojima ja onako malo žongliram, znaš, ali da. Ne grešim puno, sigurno. Da. E sada, kako se ta odeljenja dele? Opiši to, pošto se tvoja knjiga zove poluotvoreno. Da. E, što je... Nakon tog prvog dana, kada oni tebe islikaju i skeniraju, ti si tu, znači opet u tom prijemnom odeljenju su svi koji su došli tog dana ili tih dana u zatvor. Ja sam tu proveo neki 45 dana i za tih 45 dana ti odeš na dva neka razgovora, jedan sa nadzornikom, jedan sa nekim psihologom valjda, i na osnovu tih razgovora i verovatno tog tvog ponašanja, jer sve oni to na milion načina gledaju tamo, na osnovu svega toga oni tebe na neki način procenjuju i svrstavaju te u neku kategoriju. Ti imaš, kategorije su A1, B1, B1, B2, V1, V2. Tipa V2 je visok rizik i onda nema šanse da ideš na poluotvore odeljenje, nego da ideš čak u neko strože, malo gore odeljenje, da je veća kontrola, manje ljudi, bolji nadzor, znači malo tvrđe. I bukvalno, znači, ja sam bio B2. Znači, to je onaj prvi što sme na poluotvoreno. Znači, na korak da nisam. Ne, da. A mislim da je jedan od faktora koji se uzima u obzir isto, te pitaju tamo da li hoćeš da radiš. Aha, kad dođeš prvi dan. Da, kad ispunjavaš taj neki formular, pitaju te da li hoćeš da radiš, ja sam rekao da hoću. Znači nije obavezno da se radi? Da, nije. Mislim, te neke osnovne ribanja i to mora svako, ali kad kažem hoćeš da radiš, mislim se bukvalno na radni odnos unutar zatvora.
I meni je zapalo da radim u pekari. I tako sam i prebačen u poluotvoreno odeljenje. I to je već... A šta se od poslova tamo sve nudi? Koje su opcije? Neverovatno šta sve može se raditi. Znači, zatvor ima klanicu, zatvor ima hipodrom, zatvor ima pekaru, zatvor ima baštu sa ono, kupusom, salatom i paradajzom. Zatvor ima njive silne. Zatvor ima drvenariju, tamo se prave ofingeri. U zatvoru se prave felne za terenska vozila, na primjer za izvoz. U zatvoru se prave, ne znam, ono, ljudi po Vojvodini znaju svi one Dubrava prikolice za traktor. Imaš Zmajevku i imaš Dubravu. Dubrave se prave u zatvoru u Sremskoj Mitrovici. Od uvek, znači samo tamo. Znaš, kad odeš, ono, kad ti treba ŠV obrazac, pa odeš u neku štampariju, ono, knjižar preko u gradu, to se štampa uglavnom u zatvoru. Znaš, tako, znači, postoji, naš, ne mogu da se setim svega, baš ima puno zanimanja. Znači, zatvori prave lovu ozbiljno, ono? Pa ja zamišljam to da je zatvor je pravio lovu, verovatno, kad je država bila država, kad se država raspala, tako se to sve i u zatvor. Znaš, znači, mislim da sad lupam, ali ono, izađe 10% kapaciteta se koristi, znaš, znači, pola njiva zatvor da u arendu, znaš, ne rade više osuđenici sve. Znaš, ne izvoze se više 100 prikolica mesečno nego 10. Lup, znaš, sad malo sam, znaš, ne bi brojeve da... Da, jasno. Da, ali ono, odnos je taj neki, znaš, znači kako je sve degradirano kod nas i propalo, tako je i unutar zatvora to. A, vidiš, nisam nikad razmišljao o tim stvarima, ali, mislim, ima smisla. Znaš, to je bilo koncipirano, ja mislim, to su sad robijaške priče, ali da je CZ kao napravljen tako da ga finansira zatvor u Sremskoj Mitrovici. Jer CZ ne može da proizvodi, šta da proizvodi? Kontaš, ono, betonska kocka, gledaš gore nebo, znaš, nemaš ništa, nema... Imaš posla u vešeraju i tako, ali nema proizvodnje. Da. A ovi veći zatvori mogu da, znaš, znači u Požaricu se šiju uniforme koje svi drugi robijaši nose. Znaš, tako neke, ono... Da. Pogotovo manji zatvori, ne znam, ali po Vojvodini svi imaju imanja. Da se gaje životinje i poljoprivredni imanja neka isto. Da. Ove, a pritom, a zatvorenici, kako ih zoveš, robovi? Da. Zapravo... Mislim, svi jedni drugi tamo zovu robovi. Aha, naš, to je kao znači, ustaljena terminologija. To je nekako, znaš, kao da, punkeri, robovi. Da. Koja je zatvorska terminologija, ono? Ili ima nekog to kao zatvorskog slenga? Siguran sam da ima. Upoznaju se malo ima, sa... Ali mi veruješ, to tako mi ispadne... Sad ću da se setim, znaš. Ajde, daj mi malo, samo će mi doletiti. Tako par nekih, ono, termina koje nikad... Znaš, ono, jedan drugar mi je rekao tu pred kraj. Kaže, jesi ti skonto da ovde smo već više od 2 godine, da niko nije rekao reč hipster? Da. Znači, ne postoji. Ne postoji. Ne postoji, da. Da. Što više različa sve se. Kao bukvalno rekaš, niko nije izgovorio reč hipster. To je koncept koji ne postoji tamo, znaš. Zamišljam hipstere u zatvoru, ono, to, znaš, sve leti kroz prozor odmah, jebote. Znaš, ono, daska je kraj. Tako mislim, koliko imaš do daske. Zašto daska? Ne znam, zašto, ali koliko imaš do daske, 2 godine do daske. Znaš, zašto mi... Daska je kad je kraj zadnji dan, a pre daske možda dobiješ uslovni otpust. Znaš, znači, daska je ono, mora da izađeš. Znači, nema... Da. Znaš, zašto me to podsjeća možda sad... Pazi, sad je on prenategnuto moje ono slobodno asociranje, ali, znaš, ima ona i priča na brodovima. Je kraj bio za nekoga kada hoda po dasci. Aha. Znaš, to su sistem kažnjavanja, znaš, kao hod po dasci i čao, brate, razumeš? Nemam pojma, sad mi je to je jedina stvar koja mi pada na pamet. Ne znam šta bi druga mogla da bude. Sad će neko pametniji u komentarima bude znači, debilu, a ovo, i ne sad nešto najočiglednije na svetu. Moguće, ne znam, znaš. Ali kao eto, daska. Daska je znači kraj. To je ono, došli si do daske. To je kad si do daske, da. Kao do koski, nemam pojma. Znaš, dobro, to ima u knjizi, to sam skapirao. Ispadnuti ti termin, dogodi mi se nekad da se bukvalno setim lika, da mi se vrati, nisam pomislio na njega 5 godina, samo dobijem sliku čoveka i tako. Tako sad lebdi par nekih, ono, talas. Da, kad si u talasu, to je kad se neko kurči, kad je onako malo preteruje, znaš, gledaj talasa. Aha, da, talas, da. To, znači, to, nije, to isto nikad niko nije izgovorio više u mom prisustvu od kad sam izašao iz zatvora. Da. Bukvalno kao ono što je talasa. Ali znaš, to nije sad kao talasa je za talasa, znaš, neko da diže neko, ko se kurči, taj talasa. Da. Pogotovo ako se kurči bez pokrića, hajde. Da, ima i takvih? Ima. Da, to ne želim da znam kako se završava, to sigurno ne završava dobro. Koliko je jak taj nadzor u tom kontekstu za, upravo baš za takve stvari, ono? Koliko prostora postoji za... Tvrdo. Uglavnom, stvarno, gleda, trude se da fizičkih sukoba nema i onaj ko je
ko je kriv nekom u startu i ko dolazi ili ko je učinio neko grozno delo koje kao generalno svi osuđuju i onda tamo neko želi da ga zbog toga da se živio na njemu, ti imaš pravo da dođeš kad kažeš ja se plašim nekog i pitaju te. Ako to kažeš, dobiješ posebno odeljenje pod posebnim nadzorom i tu su onda uglavnom ljudi koji su, znaš, ako zna da je nekog cinkariju na jebaće, ima pet ono njih kojima je kriv, on lepo odmah kaže, bolje da ne ide u frku nego da ga drže tako i onda, znaš, to je tek ono, spaso si se fizički, ali si u mulju nekom, znaš, on, to je najniža neka, kao, hajde. Da, to je ta hijerarhija tog društvenog sistema nekog u zatvorskom životu. E sad i tu je verovatno, ono, tu postoji grozni ljudi, ono u fuzonu ko te šiša, ali sigurno postoje, znaš, na primjer, neko isfeminiziran ili ovakav, onakav, znaš, malo je slabiji na neki način i potencijalna žrtva. Da. To ume da bude zajebano u takvim sistemima. Mislim, kažem, znaš, jer taj neko ide i tamo, a postoje neko ko je ono đubro čoveka, razumeš, ko zna koga izvaru i šta je uradio i zna da će ga pojesti tamo kad ode dalje, znaš, pa onda spusti nos i prijavi se. Da, ima i tih prevara. Kako se to, OPN, udeljenje posebnog nadzora, ne znam. Da. Mislim, uglavnom nije im u interesu da postoje, ja to tako tumačim, znaš, neće one stave dva ogromna lika u istu sobu, znaš, dominantna. Ne žele oni dva lika da se tuku, kapiraš, znači nekako oni to manipulišu, razumeš, žongliraju. Baš me zanima kako izgleda taj, da li postoji ono... Nekako, ćemo ovog brku sad kao, ajde tu, 100%. Misliš da je to tako odokativno ili možda ima neku obuku? Ja mislim, jer kažem kad sam došao, kad su ovi to ispunjavali, ja mislim da već postoji šablon neki, znaš ono, isklik će ti par i suzio je već... To je na onom prvom neku uvodu, vrstu tog profila i onda, naš, verovatno malo gledaju na kameru, malo pitaju nekog. Jer tamo, znaš, kad kažu cinkaroši ni cinkare, samo loše stvari. Cinkaroši prenose šta se događa. Kapiraš, znači, ti da uradiš nešto dobro, oni će to saznati. Iako nisi uradio, bi saznali, jer nekog, znaš, kao što bi te ocinkario da si uradio nešto loše. Znaš, sve se nekako sazna. Da. E, mislim da to tako ide, znaš. Da, vidiš, nisam razmišljao o pojmu cinkaroš na taj način. Znači, nekako kolokvijalno se podrazumeva da je to neko ko samo maša. Uglavnom, da, ali kažem ti, ne bi sad da ih kao nešto branim i hvalim, da, ali sam sigurno, znači, to postoje prenosioci informacija. Ajde. Da. Uslovno prenosioci informacija, pa šta god da je informacija. Šta god da je, da. Da, zanimljivo. A nadzor, kažeš, postoji nadzor kamera tamo koji funkcioniš? Po hodnicima, u sobama nisu kamere. Znaš, kao u sobama imaš tu vrstu intime, a po hodnicima ima kamera i jednostavno našo moraju da prate šta kako. I ti imaš tri brojanja dnevno, da. To je kao, šta ti je najvažnije u zatvoru, brijanje, znaš. Brijanje. Dakle, dođe ujutru brojanje, on otvori vrata i samo, znaš, i ne gleda on ko je tu, nego mu je bitno, aha, soba, taj, ta, sedmora na spisku, sedmorica, tik, idemo dalje. I tri puta dnevno dogovoreno doba, ti moraš da si tu šta god da si radio, gde god da si, da li si bio na poslu, da li si imao futbal ili, znači, na brojanju moraš da budeš u dato vreme, inače si u problemu. Da. I ti si se na početku prijavio da radiš. Ja rekao, hoću da radim, da. I zapalo mi je, dobio sam posao da radim u pekari. Nisam u životu pekaru, znam, ono, dođem, kupim, ili kad ideš ono iz grada, tu pet ujutru tražiš burek, to je moja informacija prethodno o pekari. I radio sam u pekari 2,5 godine. Ja nisam bio 3,5 godine u zatvoru, ja sam dobio 11 mjeseci uslovnog otpusta. Znači, izašao sam malo pre kraja, ajde. Da. Ali sam sve vreme bio zaposlen u pekari. Sve vreme si. I kako je iskustvo bilo, dolaziš prvi dan u pekaru, brate? Kako izgleda ta pekara? Sve je trash, totalni. Znači, ono, to je ogromna pećna drva do jedne prostorije, tu su ono brda drveta koja treba se loži, s druge strane je peć, tu menjaš tu sivu uniformu, dobiješ belo pekarsko delo, i mislim isti kroj, sve isto, samo što je belo. Da. I imaš smene, imaš šefa koji je civil, i on organizovan je čovjek institutskog pekarstva i on je taj čiji je zadatak da mi pravimo taj hleb. Mislim, ti upadaš tu kao jedan novo, ovde ima 4-5 likova, to rade već godinu dana, znaš, tako da samo upadaš u neku smenu, šta ti kažu, to radiš, znaš, u početku istovaraš brašno, kad dođe kamion, znaš, tu kamion sa slobode, uđe u zatvor, šleper, i to sad, znaš, 10 i idemo, to dođe šleper brašno jednom u dve nedelje, znaš, znači nije to ni, znaš, tako neke stvari radiš, onda vremenom te ubaci u ritam i na kraju, mislim, ti radiš full time job, ali ti to otvara neke mogućnosti dalje da kao prvo potrošiš vreme. Mislim, iskoristiš ga, ne potrošiš ga za početak. Znaš, znači,
nisam neko ko je lud da baš volim. Mi smo ustali u pola četiri, u četiri počinje da radimo, da bi taj hleb ujutru bio već gotov prva tura. Ali onda nekako, znaš, prođe ti taj dan, izmoriš se, umoriš se, znaš, znači ono, spavaš mirno, znaš, zaspiš u 10 uveče kad ugase svetla, ne pitaš, znaš. Da, da, da. I ostavlja ti neke, šef, na primjer, kad skonta da smo okej, okay, da radimo dobro, on treba i piše da moramo da budemo u pekari do, do 3 popodne, a mi posao završimo u podne. I ti onda imaš 3 sata, ne moraš se vratiš u onu smrdljivu sobu, nego možeš da budeš u pekari, a ispred pekari imaš orah, ono, i dve klupe i tako. I onda možeš da zamisliš sebi kifle, a neko ima posetu, pa ima i sir. Znaš, i tako, mislim, ono, otvara tako prostora za malo. Mm. Da praviš sebi, znaš, neki ambijent, ono, da čitaš knjigu na miru, da te niko ne gleda, popneš se na džakove, zadremaš. Znaš, mislim, ta, bukvalno, da, takve, da, neke kao sitne stvari koje znače puno u tom trenutku. Da, i, ovaj, i onda u tom jednom okruženju te male životne, ono, radosti zapravo dobijaju na jednom sasvim drugačijem značaju. Znaš, naučiš da ceniš vrlo to. Definitivno, da bolje koristiš vreme, to je, mislim, ja se ljutim na sebe nekad sad kad je prošao zatvor, neke stvari mi, neka vrsta discipline ja nemam, znaš, znači mnogo sam se više bavio sportom i više sam čitao dok sam bio u zatvoru nego pre i posle, eto. Znaš, da, da, to onako, uhvatiš se, znaš, u tako nekim, ono, kad sad ja sebi dozvolim da ležim na travi, da me niko ne vidi i da čitam sat vremena knjigu. Da. Kapiraš? Znači, ne, nažalost, ne dovedem se, ono, mogo bi, ali bi morao da se potrudim. A vidiš, ali to postavlja onda jedno, jedno suštinsko pitanje pojma slobode. Znaš, kao sad van zatvorskog sistema i van svega, znaš, postavlja se pitanje šta znači onda sloboda ako ti sebi ne možeš da priuštiš svakog dana da legneš u travu. Mogu, ali moram da poradim na tome. Znaš, živim u stanu, u gradu, imam neki posao, žurim tamo, vamo, znači moram to sebi da stavim kao, e. Ali to je to, to je ta vrsta zlatnog kaveza. Znaš, možeš, ali moraš da poradiš. A da bi mogao da poradiš, moraš da planiraš, moraš da organizuješ, jasno, moraš da izdvojiš određeno vreme. Ne samo da legneš u travu i da čitaš, nego da stigneš, da se vratiš. Da sa tih sat vremena ležanja i čitanja nisi zajebao 7 sati drugih. Tako je, to. Znaš, to. A to je pitanje slobode. Znaš, to je zapravo pitanje slobode. Koliko mi zaista slobode u životu imamo da radimo ono što želimo. Znaš, koliko mi pričamo o stvarima koje želimo, pritom ovde ne govorim o nekim životnim ambicijama, o ostvarivanju nekakvih želja i fantazija, nego govorim samo o tim elementarnim životnim stvarima. Upipljivim malim stvarima koje zapravo te niko ne sprečava. To, niko mene ne sprečava da ja evo danas izdvojim sad vremena, legnem. Baj si, odeš negde ili već kako. Ali evo odmah ću ti reći da to danas neće da se desi. Znači evo sad razmišljam da li ja danas mogu da sednem i da odem, da legnem negde u travu, da budem, ali neka trava da mogu. Sad sam to uzeo za primjer, ali konkretno je pala mi na pamet situacija koja je bila. Znaš, da, sedim i razmišljam, jebote, znaš, ja sad u zatvoru, a ono, imaš kući devojku koja misli, jebote, ovo je u zatvoru, ono, šta da radimo s njim. Da. Znaš tamo, da li će da ga tuku, da li će, mislim, ne mogu ni da pomislim kroz šta sve prođu ti drugi ljudi kojima je stalo do tebe dok si ti tamo. Znaš, ti se vremenom rasteretiš, hrana stigne, znaš, zvono zvoni, usto si, ne kupuješ drva, greju se, stignu drva, znaš, tako neke, ono, da, malo ti to. Da, ne plaćaš račun za struju, za kiriju. Bukvalno, znaš, kao sve sranje, ali si, uljuljkaš se, rasterećen si, znači nemaš, odgovornosti manje imaš. E sad, to je zanimljivo, imao si taj jedan trenutak koji si samo načeo malo u knjizi, ovaj, volio bi da si se njime više bavio, ali možda možemo ovde više njime da se bavimo, a to je da u jednom trenutku si počeo, i to si napisao bukvalno, doživljavaš strah od slobode. Tu kad je to, kad se približio kao potencijalni kraj, ja sam pisao tu molbu za uslov i znaš, onda me, iskreno, nikad ranije nisam tako, ono, znaš, uhvatite neki kao blago steži, šta ću ja sad? Da. Znaš, sad kao sve ovo super, jedva čekam i ti ćeš da izletiš iz zatvora i bit ćeš srećan 3 dana, razumeš, ćeš da imaš euforiju dok vidiš svakog ovog onog, ali onda kao, znaš, mora nešto se jede, mora se platiti taj račun, znaš, znači, mogu imat, ne, znaš, nis, ja izlazim, imam gde da dođem, neki ljudi nemaju ni to, znaš, ja imam i kod koga ću i kako ću i šta ću, ali ne mogu sad biti na grbi, ja 2,5 godine sam na neki način na grbi, znaš, i onda to me ono onako zaista najiskrenije, onda sam tako telefon, saznao sam, tad su počeli ovi biciklistički kuriri da postoje, još pre ovih tvojih sponzora su bili ovi malo manje poznati, kao znam tamo neke, kažem, moći će, naš, ono, kao, ako ništa drugo sedneš na baj, znači ono kao razmišljam, no, i meni se dogodilo stvarno tu, ja sam izašao iz zatvora
sutra dan me zvao telefonom prijatelj jedan i rekao mi, Cefe, ti treba posao. On, ono, štampari radi, ima sito štamp, Bojan, i kao, on je tamo to registrao firmu, počeo da radi ozbiljnije, pre toga je to bilo kao, eto, više kao hobi, i treba mu pomoćni radnik, Jurko Bojan, ali ja ne, znaš, ono, ja sve što znam o štampanju je bilo, kad bi nešto trebao, ja se tebi javim, znaš, mislim. Da, to. Kao, ajde, kao, super, i ja sam izašao iz zatvora u ponedeljak, ja sam u četvrtak radio. Posao koji mi je u tom trenutku potpuno stran, da. Ali to ti je onako neki, takva neka vrsta rasterećenja, jer u igri si, znaš, uživaš u tom svemu što ti se događa, znaš, kao ono, sad je sve u redu, a evo, prošla muka, a nemaš, ono, najosnovnu egzistenciju si već rešio u startu. Da. Znaš, i onda vremenom sam se ja lako vratio, svi ti drugi neki ljudi koji su mi možda lično bili dalje, ali sa kojima sam sarađivao, znači ti ljudi sa kojima radim na koncertima i to, su se samo onda vremenom nekako pojavili, javili, znaš, i sve se to vratilo na svoje, ali ovo je bilo, znaš, ja sam eto imao tu priliku koju mnogi nemaju. Mm. Jer ja sam gledao, ja sam vidio klince koji izađe iz zatvora i vrate se u zatvor za vreme mog zatvora, izađe, otišu u zatvor sa 18 godina, na primjer, izlazi sa 25. Nema on nikog, razumiješ, znači, nažalost nema, znaš. Da je imao nekog, verovatno ne bi zasrao toliko puno sranja sa 18 godina da mora da dobije toliko kaznu. To su tako 7 pljački, jedno otime. Znaš, ono, i vidiš ga, ništa nije usrao tih 5-6 godina. Znaš, ono, želi da izađe, onda izađe i gde će da rade osuđenici, na građevini i tako na tim najgore plaćenim i najtežim poslovima, jer, znaš, ti si osuđenik, da. To te prati, to je posebna priča. I onda, na primjer, maltretira ga neki poslodavac, se tu dere na njega ili mu ne plaća platu, a nije trpeo slična i gora, manje loš, manje stvari nije trpeo nekim gorim likovima, znaš. I pokušava i onda se tako dogodi, na primjer, dođe do fizičkog okršaja ili se okrene i, znaš, ono, naš, ne, ono, ovaj ga ne plaća, zavrnu ga za lovu ili ga, znaš, kinji ga, mislim, znaš kako se to događa na tim poslovima, a ovaj to nije trpeo 5 godina, razumeš? Da. I onda ili napravi incident tu ili ne, i šta onda, evo, probuje dva posla i na dva posla ga ne plaćaju, šta da radi? A nema gde da živi ili ima kuću od roditelja mu ostala, struja ugašena za 5 godina. Znaš, znači tako neke životne situacije postoje. Da. I šta radi, vraća se u kriminal. I to znači nije izašao nafuran kao sad sam ja bio kriminalac, pa u zatvoru sam ojačao, nego probaju ljudi lepo. Znaš, daju, to je jedan, daju se od sebe. Znaš, strah mi je bio jako velik kad sam ušao u zatvor, kad sam video koliko ljudi je tu ponovo došlo. Znači, ja ne znam koji, ali jako velik procenat ljudi u zatvoru su povratnici. I onda sam samo, znaš, onako, tu te neki grč stegne, jebote, kako sad ovo, znaš, mislim, znaš, ono, ništa, što su oni bolji od mene ili gori, znaš, razumeš, znači, onako, samo to, ja, znači, ali zapravo, ti neki socijalni društveni kontakti, ono, koje si napravio ranije, ti znači ponovo. Eto, ja bar tako mislim. Mislim, ja sam imao tu obrnuto, što svi kukaju, svi te zaborave i napuste kad odeš u zatvor, ja naprotiv. Znaš, ja stvarno ne mogu tu da zucnem ništa. Mm. Imao sam baš veliku podršku i prijatelja i devojke svoje i porodice i nekako sam se samo vratio nazad. Da. Ali vidiš, ovaj, to je zanimljivo, posebno što kada odeš u zatvor, onda verovatno i upoznaš te ljude koji su povratnici. Znaš, ono, što vrlo često u životu nemaš priliku. Ili živiš tako da te to ni ne zanima. Ovaj, i kada se vrati, kada ih upoznaš, verovatno među njima upoznaš i neke, ono, normalne, gotivne ljude. Znaš, sad, znaš, ja to kažem, u zatvor je tvoj komšija, moj komšija, naš rođak, nečki, ja, da, ti, na, mislim, ja, ka, da, kapiraš, to, znači, ono, ja sam sigurno uradio nekoliko stvari u životu koje su iza zatvor bile. To shvatim tek kada odem u zatvor. Znači, kapiraš, tako neke gluposti, ono, nekad negde su, si bio na ivici, a pritom opet i dalje ne pričam o nekom kriminalu, ne znam kakvom, nego, znaš, jednostavno, to što tu postoji ljudi ubili nekog kolima, znaš, ili ono, bije u nekoj društvenoj firmi radio i bije, možda je potpisao nekad neki ugovor. Znači, znaš, ne bih ja da branim i da niko tu nikad ništa nije skrivio, a zaista postoje ljudi koji trpe zbog spleta okolnosti. Da. I tu su najčešće ono, ljudi, ono, ima 45 godina, dvoje dece, znaš, ženu, ono, isto želi da se vrati u neki taj standardni život, znači, ono, kao poprilično, naš, ono, lik i serije, da. Ali ne uspe.
Bukvalno. Zavisi. Znaš, zavisi. Znaš. I onda se desi dok su u zatvor da se pokidaju te veze. Ostavi ga žena, vamo, tamo. Mislim, znaš, ne znam sad tako, znaš, na milion način onda dignu ljudi ruke. Mislim, ja sam... Ti u zatvoru... Ja sam ga štreberski odradio. Znaš, ti u zatvoru možda piješ, možeš da duvaš, možeš se drogiraš, možeš svašta da radiš. Sve to... Pošto nije to toliko nedostupno kao što ljudi zamišljaju. Ali naravno postoji random kontrole i to. I tebe, na primjer, na kontroli, ako te uhvate da si se drogirao, a da nemaš drogu kod sebe, ti nemaš nov proces, razumeš, ti tebi se ne povećava kazna, nego ti samo se pogoršavaju uslovi u kojima se nalaziš, prebacuju te negde drugde, da. Ukidaju ti posetu ili neke privilegije ti se sklanjaju. Ali ti možeš i to. Ali znaš, onda sam sebi rekao, čekaj, ja ću da odemo da li što pre. Da se vratim u stari svet, znaš, znači, ono, što pre, a da kao, znaš, idem da radim šta moram, da ne, znaš, ne bi sad se kao, ne bi dozvoljavao da mi se ne znam šta događa, da pristajem na ne znam kakve kompromise, ali to, pojebe u mate, nećemo pušiti travu tri godine i šta sad, znaš, znači, neće ovo, čemu taj užitak, znaš, ne bi da im dajem to zadovoljstvo, inako bi bio cool osjećaj kad sam mi, na primjer, jedni, znaš, ti imaš tu kasetu, ja zalepim ovako list ganđa iz novina, znaš, nabavim. Da. I pričam o tome. I onda tako, šta bude, ajmo random jedan dan na kontrolu na pišanje. I sad ti odeš, pišaš i onda ovaj gleda i govori, bio sam ubeđen, razumeš? A pišanje znači samica, batine, mislim, kao da si pozitivan. Zatvaranje, nema posao, znači, nema... Znači, pišanje zapravo ideš da pišaš na test? Na test i on pred, ono pred njim, mislim, znaš, sve, i on testira i vidi da se ti nisi drogirao. A to što ti, znaš, jer oni takav imaju neki, znaš, ja pričam otvoreno marihuani, zalepim list, i onda mu kaže, pa ljek, ljudi, znaš, ono, vi mislite, ja retardiran baš, mislim, znaš, kao ono, kako da kažem, znaš, tu sam, gde sam, hoću da mi ovo prođe. Da. I onda sam nekako, znaš, kako pogledam u oči te ljude van zatvora koji se trude oko mene, a da se ja još i zajebam. Mislim, nekako mi to bilo, da se zajebam na taj način. Da se igraš sa sopstvenom sudbinom i sa njihovim sudbinama. Bukvalno, da, onda može, kaži, sam sam tu, ne zanima me niko, idem svojim putem, pa rokaj šta ti se radi, mislim, znaš, može i tako, ne znam, ja nisam hteo. Da. Sad to nas dovodi do pitanja takozvane resocijalizacije. Znaš, to je ono, to je ta velika reč, znaš, koja se koristi uvek, ovaj, prevashodno u zatvorskim sistemima, ali i u drugim, ono, ustanovama, da li govorimo o problemima resocijalizacije na najrazličitim nivoima, da li je od osoba sa, ne znam, nekim smetnjama, sa invaliditetima, koji prolaze kroz različite programe ovoga ili onoga. Sad to pitanje da li je resocijalizacija ili socijalizacija, jer mnogi od njih nikada nisu ni bili socijalizovani, da bi bili resocijalizovani, znaš. Ovaj, ali i ti imaš jedan vrlo ironičan otklon od samog konteksta resocijalizacije, šta on podrazumeva, šta znači zapravo resocijalizovan čovek koji prolazi kroz jedan takav sistem, ovaj, i koliko se zapravo u tom sistemu uopšte bave zaista tom resocijalizacijom. Ti si tu na traci. Znači, ne, barem je to moj doživljaj iz tog velikog zatvora. Znači, ti tamo postoji vaspitačka služba i neki ljudi koji bi trebali se bave kao time. Ja nisam dobio priliku za čestiti razgovor sa tom osobom. Koji nije bio ono dana tog i tog, si na nekom redu, aha, da ti ispiše pet nekih odgovora na par pitanja i ćao. Znači, ja da sa nekim porazgovaram, da me neko pitao kako ti je, šta želiš, šta razmišljaš, šta ćeš posle pre, znaš, ma kakvi to, ono, čak te bolje kapiraju ti čuvari, jer te on gleda tu, znaš, ono, 8 sati, 5 dana u nedelji ili kakve su im već mene, znaš, taj te bolje upozna nego vaspitač, čiji bi posao to trebao. Oni se zovu vaspitači. Vaspitači, da. Da. Prevaspitna služba tako postoji, da. Prevaspitna služba. Ali onda opet, s druge strane, sam slušao priče retke gde se desilo da neko ima dobro iskustvo. Ili sam gledao dokumentarni film o Smokiju Mardeljanu, pa je njemu, na primjer, vaspitač, koliko sam shvatio iz tog filma, pomogao da snimi pesmu, prepoznaje nešto u njemu, znaš. Da. A to su stvarno iz mog iskustva ono izuzeci od pravila. Da. Velika većina zapravo, to je samo neka ono, forma, zadovoljavanje forme, znači bukvalno znači ima tamo i puno osuđenika, verovatno oni nema njih dovoljno zaposlenih, znači sve, ima tu milion faktora, a na kraju činjenica je to da si ti tamo na traci neko, da nekog ne zanimaš ti, niti pokaže trunku inicijative da upozna nešto, ono prepozna. Pa meni nisu dali da se upišem na likovnu sekciju. Eto, kontaš? Da. Tamo ima likovna sekcija. Na papiru ima. Bilo im je komplikovano da im iz mog odeljenja, nije u mom odeljenju, ali jeste u zatvoru. Jednom nedeljno
moraju da me, znači moraš da imaš pratnju, neko te da. Odvede u drugi blok negde dalje, to traje možda pola sata i ja nisam imao pravo na likovnu sekciju. Zato što nema, ko će se cima sada te vodi tamo pola sata. Kapiraš? Da. Da, da. E sada, druga stvar, pritom, ali mi je zanimljiv način. Likovnu, literarnu, to sam literarno. Bila je i likovna, ja sam se na literarno. Druga stvar je, šta znači literarna sekcija? Mislim, ko vodi ta literarna sekcija? Ne znam, nisam bio, samo znam da formalno postoji. Da, e sad, zanimljivo je način na koji se ti još odnosiš prema toj resocijalizaciji. Zato što ti, ukoliko ne znaš šta zapravo znači resocijalizacija, ti onda nagađaš sam šta znači resocijalizacija. I onda se iz tvojih iskustava onoga što viđaš u tom sistemu i onoga što si viđao na slobodi, onda počneš da razmišljaš kao da li resocijalizacija znači da se ti prilagođavaš ono postojećem društvu. Postojećem društvu. To oni žele. A onda da to oni žele. To oni žele. Da. A ja nisam na taj način socijalizovan ni sad, ni sam bio pre. Znaš, znači nekako, nije da živim off the grid, ali živiš paralelni svet, znači ne prihvatam baš sve vrednosti koje ovo društvo ti servira kao normalno, a to tamo tek shvatiš. Znači, ono, ja to uvek tako kao kažem, znači, mene je zatvor i to da bi formalno bio resocijalizovan, da bi te pustili, ti učiš da ne budeš dobar drugar, znaš, da ne budeš solidaran, da budeš poslušan, da ne pitaš, znaš, tako neke stvari. Mm. Zapravo, to je profil osobe koja treba, znaš, to znači kao da si socijalizovan. Da. Znači, oni žele da te naprave, si robot. Ja tako mislim. Mislim, da, da, da. Znaš, sad, bilo bi dobro razgovarati sa nekime ko se zapravo bavi tim stvarima kao profesionalno, pa videti, dobiti uvid u ono šta bi trebalo da bude, gde se to ne ispunjava i kako izgleda taj neki ono, uslovno improvizovani sistem pod ko zna kakvim okolnostima nužnosti, ali verovatno postoji i jedna, ono, doza nebrige u tom kontekstu, zato što prosto postoji to uvreženo mišljenje kao koga sad briga za tamo neki kriminalci. Mislim, verujem da postoji sigurno neki ono vaspitač ili vaspitačica u zatvoru u Vranju ili u Somboru, znaš, gde ima 50, a ne 500 osuđenika i gde onda možda može da ga upozna i da razmišlja i da zna, aha, ovo ima troje dece ili ovaj se bavi time, radi u životu to, a toga je dovelo do ovog, znaš, sigurno postoji. Ali ja kažem, onako držim, pričam svoje lično iskustvo i imam informacije od ljudi sa kojima sam eto proveo vreme, uglavnom je tako. U velikoj. 28 godina sam imao kad sam otišao u zatvor. Da, ja sam 83. godište, 2012. sam zasro, pa sad vidi, ajde. Da, znači imao si, da, 2012. Sad pokušam da setim koliko sam godina od 2012. to, znaš kao, mnogo smo motorili. Bilo mi je zanimljivo, a sad vidiš, to je sad druga, ajde, tema, da, promovio sam knjigu u inostranstvu. Mm-hmm. Bio sam u Hrvatskoj. A, to. da, dobro ti inostranstvo. Događalo se da su na promociji dolazili ljudi koji se na neki način bave zatvorskim sistemom. Znači, devojka je prišla i razgovarala sa mnom malo posle toga. Znači, dolazi su ljudi koji prate, koje je zanimao ono moj doživljaj tih vaspitačkih službi. To znači, koji su došli kao naš neko ko se bavi time, nije došao da pročita knjigu ili da čuje razgovor nekog pankera što je bio u zatvoru, nego baš ga zanima eto inside informacija iz zatvora u Srbiji. Da. I kako su reagovali na informacije koje si im ti dao, kakav pa su nisu, feedback nisu tebi davali? Pa nisu previše začuđeni, ali onako zanima ih. Znaš, znači, nekako sam više sam im bio informator, znaš. Ali mi je to pokazano, znači neko se onda, znači verovatno mimo svog radnog vremena je došao na prezentaciju knjige nekog iz Srbije zato što ga to zanima. Da. Kapiraš, znači ja tu vrstu želje nisam provalio ni kod jednog svog vaspitača, ni unutar radnog vremena, a ne... Da, zanimljivo, čoveče. Ajmo sad još neke očigledne stvari koje nisu tako očigledne. Ishrana u zatvoru. Mislim, evo, sad, znaš, na pragu 40. sve više razumem i bavim se time kako izgleda zdrav život. Znaš, zato što, znaš, nemaš više ono 25 da popiješ flašu vinjaka, ustaneš ujutru, eksiraš liter vode i idemo dalje. Razumeš, to više ne postoji. To prosto samo precrtano i više ne postoji u životu. Ne postoji više ni vinjak u životu ako si jole pametan. Dakle, i sad nikad nisam volio vinjak. Znaš, ja sam ga voleo jedno vreme, ali to je davna prošlost. Dakle,
Znaš, sad ti moraš da vodiš račun o tome šta jedeš, znaš, šta unosiš u sebe, ti moraš da se suplementiraš dodatno vitaminima, ti moraš da ovo, ti moraš da ono, ti moraš da se baviš određenom fizičkom aktivnošću za koju moraš da izmisliš neko vreme ili da izvodiš neka sredstva da bi to bilo kako treba, ti moraš da se baviš oporavkom na neki način, ti moraš da priuštiš sebi san na određeni način, ti moraš sebi da priuštiš kvalitetan dušek na kojem ćeš da spavaš, brate, da bi taj san imao smisla. Znaš, ono, što si stariji, ovaj, te stvari postaju sve važnije. Skršiš se sa bajsa, pa znaš, te dve nedelje boli ruka, a ne pet dana. Kao tako je, znaš, to je. I to ako se nisi skršio ništa posebno. Ko vozi, ovaj, pada. Ti kada odlaziš u zatvor u kojem su uslovi kakvi su, kakvi jesu, ovaj, odjednom sve to se zaustavlja, znaš, i to utiče na tvoje zdravlje. Psihofizički, tvoj organizam je narušen, znaš. I sad ti treba nekako da ga održavaš. Pa da. Šta se tebi tamo nudi i šta je to što ti moraš sa strane dodatno da nabavljaš? S jedne strane, mislim, ta hrana koja ti sleduje na kantini, to je stvarno kvantitet da, kvalitet nula. Znači, hrana ima puno, često si baca mnogo, znaš, ali to je ono hleba i koja čega, tako mislim. Šta, daj mi tri obroka, neka mi oslikaj. Pa ja imam specifičnu situaciju, ja sam vegetarijanac. I ti imaš pravo tamo da se prijaviš kao vegetarijanac. I ti si to uradio. Razloga, da. Kako ste gledali kad ste to uradio? Smandalio sam da je to iz zdravstvenih razloga. Napisao sam da je tako. Znači, nije bilo to, ali... Da. Pa te onda kao... Mislim, možeš iz religijskih ili tako, znači postoji. Ja sam jednom čak i zvaničnu primetbu pisao i ima me sačuvano kod kuće. Ja sam dobio 30 i nešto kocki margarina za kuvanje u jednom mesecu da jedem. Znači, debio obrok, hleb i kocka, znači ono bela kocka, da, kao gumica za brisanje, margarina za kuvanje. I onda sam sabrao i rekao, ljudi, znači, napišeš pritužbu zvaničnu, tamo ima proceduru, da si nezadovoljan hranom, jer ne znam šta, dobiš makarone, samo makarone. Da. I to je rešavano tako što tebi oni prećutno onda počnu da dozvoljavaju stvari. Znači, kada dođeš na... pošto taj zatvor ima i manje, na primjer kad krompiri odu, znaš, mislim, to je, zatvor ima ogromnu njivu krompira, on se napuni, šleper krompira ode, pravih krompira, velikih, lepih, i onda ti dobiješ minut pira iz maruba kasnije. Kapiraš? Znači, to su neke transakcije čudne, znaš. Da. E, onda dođe jedan komandir i kaže, žalio si se, gde jesi. Gde ljudi se prave lovu, a? Kaže, žalio si se, jesi, i kaže, vidim, stvarno ti donosi sranja, ajde, imaš pola sata, evo ti džak, skupi krompira, radiš u pekari. Da. I onda ti možda pečeš krompire sebi u pekari. Mislim, kapiraš, i onda tako na milion nekih ustupaka ili ti prećutno na poseti, iako ne znam, ne bi smelo nešto, on ti dozvoli, pregleda, ali ti dozvoli da uneseš to jer zna da ti treba. Da. Ili kupuješ na kantini. Kao na primjer, šta ti to dozvoli, što ti zna ti treba, ne bi smelo? Ne znam, pečurke su mi, jedno šampinjone su mi dozvoljavali, na primjer, da unesem ponekad, a što je kao zabranjeno. Eto. A što je zabranjeno? Šta je, kako se određuju pravila? Šta je to što je zabranjeno da se donese? Opet zavisi od paviljona do paviljona. Znaš, kad si u istrazi, je zabranjeno sve što je načeto. Znači, može kobasica, ona nasjetkana, providna, da je vakumirana. Znaš, ili tako. Znaš, a već kad si na polu otvorenom, ako si sa sela, može šunku ti neko donese. Mislim, znaš, zavisi tako. Jasno, da. Pa ne, bukvalno, znaš, ono, baba ti napri kolače, mislim. Da. Znaš, može u kolačima bude svega, ali možda ideš i na pišanje posle i onda, razumeš, mislim... Jasno. Sad na tebi je ono... Da. Znaš, ali tako da kažem, na alternativne načine se dovijaš da praviš tu ishranu da bude cool. Mislim, bilo je tu... Ti si dobio bogatu posetu, ja ti napravim picu. I ja bih ga napraviti picu za celu tvoju ekipu, za vas desetoricu, dva pleha, tri... Ali ostane namirnica da napravimo i nas dvojice u pekari i tu još nekom sebi, znaš, mislim, tako neke, bukvalno, da. Da. Ovaj, a si se dodatno ono suplementirao nekim vitaminima, jesi ti donosili kao to? Pa ne, ja ne mogu setiti sad neke posebno baš vitamine, tako osim vitamina C. Ne, ali noš voće, da, to dobiješ, to na toga posjeti dobiješ, da, to dobiješ na posjeti. Ili kasnije, mislim, sad da ne zavlačim baš sve, ali ti vremenom dobiješ i vikende, znaš, i tako neke stvari, onda sa vikenda možeš doneti, neko ti neće zabraniti, doneseš kesu banana i jabuka i... Da. Mislim, ljudi koji nemaju nikog i koji su u zatvorenim delovima zatvora, ti ljudi izgledaju drugačije. To su sivi ljudi, ne zbog uniforme, znaš, ti primetiš kada je neko dugo u zatvoru, ko nema
puno kontakata sa spoljnim svetom i koji je u nekom gorem odeljenju i koji je možda treći put u zatvoru po 5 godina ili tako, to su podočnjaci. Znači, to postoji bukvalno boja i ja verujem da postoje neke bolesti. Ili sigurno neka ono, znači ti vidiš po čoveku i to ne jednom, nego kad vidiš postoji klasa bukvalno sivih ljudi. Da, sivi ljudi. Na to koji zapravo to je to naš zatvor koji je definitivno ostavio traga onda naš da. To je kako su u ovim birokratskim zgradama i institucijama meni govorili, kaže počinješ da dobijaš boju tih masnih zidova kroz hodnike u kojim hodnika u kroz koje se krećeš. Ovaj a higijenski uslovi su posebna kategorija. Što više slobode unutar zatvora imaš, znači što ti je fleksibilnije odeljenje, to su gori uslovi. Znači to je to. Da. Obrnuto proporcionalno. Jer na primjer u nekom ono najstrožem, mislim ne najstrožem, ali u nekom od strožih delova ti imaš novi blok. Jer je novi blok zato što je bolje čuvana zgrada, razumeš, više kamera, vrata su na dugme, ono, znaš, te stvari. Ali zato i nova klonja za vas dvojicu koji delite sobu. Kapiraš? Da. I onda možeš istuširaš kad hoćeš ili tako. A ovo je, znaš, to si više u tim radnim paviljonima i tako to više liči na štalu. Bukvalno, mislim, nas je bilo 90 u jednom trenutku u sobi. Živelo 90 ljudi. Kolika je to soba? Ima dva reda, ko hodnici, bog te, mislim, soba, to je ono dve peći na drva unutra i gomila kreveta. Da, 90 vas. 90, bukvalno 90 ljudi. I kako to izgleda, piši nam. Pošto i zanima me, da li se nešto regulisalo na kraju sa onom poplovom ili si ti izašao? Regulisali su nešto, to sam čuo da jesu. Mislim, znaš, to je ono, ti u neke delove vidiš, ono kad pogledaš one podrume, znaš, ono kad prođeš ulicom, pa kad vidiš onaj mali kao prozorčić da se ugalj ubacivo, ti vidiš dole pliva voda, pliva i govna. Mislim da sad ono baš je, mislim da sam posvetio tome dosta pažnje. Jesi, mislim, baš onako. Ima, vas 90 imate 2 ili 3 tuša i 3 čučavca. I to ti je to. Da. Kapiraš? Znači, katastrofa. Jo, bože, ali ovaj, kako to izgleda u praksi, kao kada kažeš, mislim... Zvoni zvono. Brojanje je, na primjer, sad, ako se dobro sad ćemo u 7 sati. Zvoni zvono, ti imaš nekih pola sata od momenta kad ste se svi probudili, da morate budete postrojeni, moraš da si obrijan i to je to. Znači, u tih pola sata svi prolaze kroz taj WC, znaš, ono, idemo redom, znači, ni ne ustaneš baš odmah, znaš, znači, naučiš sebe da ne ideš baš odmah da pičaš, nego bok si dalje od WC-a, prvo namestiš krevet ili tako, znaš, znači, WC uhvati se neka rutina, zna se ko puši cigaru, ko ne puši, znači, ono, imaš neki tok ustaljeni, znaš, uhvati se ta neka rutina, imaš svoj period kad uletiš, opereš zube, obriješ se ako moraš, kad, kako, znaš, mislim, ima neko, mogo si da grbaviš nekad svaki drugi dan, znaš, zavisi kome kako raste brada i ti to sve nekako izvedeš, mislim, to je, oj ovde kuva kafu, oj ovde puši cigaru, oj ovde pere zube, oj ovde se brije, ovde je kanta za đubre koja je već ovako prepunjena. Da. I to ti je ambijent. Da. Oj ovde podgreva gotovo jelo. A sad čekaj, to sve tu. Ta kanta smrdi, mislim, kako su... Užas, mislim, kažem ti... Jel smrdi, mislim, kapena se navikneš vremenom, ono, ali sad ne znam, znaš, kao, koliko, je, koliko se to sve osjeća... Prihvatiš, ne navikneš, mislim. Posebno ako dođe leto, ima 40 stepeni, vas je 90 unutra, mislim, brate, znaš, ono, znaš, to sigurno bude nepodnošljivo. Eto, pa, tu ti ventil pruža taj posao, jer kad si obavio tu birokratiju, prozivanje, to brojanje, vamo tamo, znaš, ovo je na svoje radno mesto, ovo je na ovo, tako da mi ne provodimo sve, znaš, to se sve da onda ostane 10 ljudi koji je tog dana slobodan ili još nije dobio posao ili, znaš, i onda oni tu bleje po sobi, a vi ostali ste negde, znaš, to ti je kao, znaš, nisi 20 sati sa svim tim ljudima tu, znaš, spavate zajedno, u određenim periodima dana morate svi biti tu, ali čim ne mora, samo u strelce, ko šta gde ide, znaš. Da. Ovaj, a sad ti, obavljanje nužde i tih stvari, ono, tuširanje, mislim, sad koliko se ti često, ako imaš, ono, 2 tuša na vas 90, jel rade uvek ta 2 tuša? Dva su radile uvek, treći nije. A treći nije. Da, 2, 3, tako, znači, a 2... To je klasično, ono, naš postsocijalistički, znaš, to nije samo, ok, ovo je ekstremni slučaj u zatvoru, znaš, ali ono, ako imaš dupla vrata, polovina je otvorena, razumeš? Znaš, ono... Jutro sam na novoj renoviranoj železničkoj stanici bio u Novom Sadu. Znači, nove klonje, sve je fancy, sve je gledao jaja. Na prvom onom gde sam pišao, kad treba stisneš ono, već ne radi taj... Da. Novo, kad je sad to otvoreno, pre neki dan.
Ne. Kontaš? Da, da, pa to je to. I tu vidiš da je fuš urađeno, da nije, nije huligan odvalio, nego da od korišćenja ne radi posle nedelju dana. Da. Znaš, nije... to je stvarnost u kojoj živimo. Da. Tako je. Ovej, I da budem iskren, bude tu dovijanje nekih sitnih, na primer... Kako se dovijate tome? Mi smo u pekari imali tuš improvizovan. Jer kao, naš radi tu nas u smeni 6-7 i... onda koristiš tuš u pekari, istuširaš se tu ako, ono kad završiš. Šta adnog. Znači improvizovan tuš? Pa mislim, tuš je, znaš, nemaš ti tuš kabinu, to ti je i WC i sudopera i sve, ali to je jedna prostorija za to, znaš, mislim, nekako... Znaš, to nije tuš kad se izveš bos, nikad se ne izveš bos. Crocs su mamara u zatvorima, ono... Svi pore krocice. Znaš, gledaš gde ćeš da okačiš stvari. Da, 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 da. Ono, dolaziš spreman. Uj, evo te, ali da sad, znači ono, postavio bih pitanje, ali ne znam koliko daleko treba da idem sa pričom o ono, higijenskim uslovima u zatvoru, znači, zato što to verovatno nema kraja. A kažem ti, što više imaš tako, što su gori uslovi, to imaš tih tako fleksibilnijih momenata, znaš, kao što je tuš u pekari ili ovi rade na građevini, pa isto imaju svoj tuš da kad dođu ljudi sa gradilišta, razumeš, ono, idu van zatvora. Da. Malterišu nešto negde, dolaze, moraju se oprati ljudi. Znaš, ako bi svi morali zaista konstantno u ta tri WC-a, to bi bilo da, da. Kolaps. A ti WC-i, jesu oni zatvoreni na bilo koji način ili ste samo ono na otvoreno full? Imaš oko, iz sobe ulaziš u prostoriju, tu su tri lavaboa, u ćošku je smeće, ovde su ti rešoji da se kuvaju kafe, peku, viršle i šta već. I onda odatle imaš još jednu prostoriju, i samo imaš ispregrađivane paravane, levo su čučaci, desno su tuševi i imaš neke najlone. Mm-hmm. Znači ne postoje vrata. Da, da. Ali mislim i ti najloni su uglavnom takvi da i kad propadne, bolje da ga nema. Znaš, mislim, to kupaš se, go bolite u, mislim, znaš, da, da. Neko tu sad, znaš, ono samo gledaš da to odradiš, gaće i beži napolje. Da, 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 da. I kako se... Znaš, imaš tvoj krevet i utočište i to se nekako poštuje, znaš. Tako neke stvari, viš, tu sam izborio. Neće se dozvoliti, nikad, niko ništa neće spustiti na tvoj krevet. Ako hoće da, ako ste prijatelji već tamo, ćete pitati da li sme da sedne i tako. Znaš, krevet i taj, to je tvoj boks, to ti je kao ono... Na, tvoj hram, tvoja svetinja. Bukva, da. Da, tu ti niko i to svako... To kao, to, znaš, to je tvoje. To je zanimljivo. Znaš, ti imaš svoju postirinu koju si samo opravo. Znaš, mislim, tako neke stvari kao to je ipak... I to se sve poštuje, to se... Da. Da, zanimljivo. Koje se još tako stvari, ono... Znaš, poštuju, ne diraju, ovaj, smatraju svetinu. Prave ljudi, iz to kaže prank, te zajebancije, rade ljudi jedni drugima svašta, ali sam stekao utisak da nikad te niko neće napraviti zajebanciju da najebeš. Možda da ispraš budala i da ti se smeju svi to, da. Znaš, mislim, šta se desilo? Koliko da ima tema? Znaš, imaš terapiju. Postoje ljudi koji su u zatvoru na terapiji. Znači, zvani kao sad neko na ulici koji prima metadon, ima u zatvoru, dobija metadon. Ako je to mu je prepisao doktor ili već šta. To se izloupotrebljava, ali ajde, neko kao koristi, to zovemo terapijom. I sad, niko nema mobilni telefon. I ti satovi su i postoje negde sat ili imaš ručni sat. I sad, na primjer, bio neki lik, što je baš onako na terapiji ono jako, i onda ga ovi zajebu, radi u građevini i ode da se tušira. I sad na zidu stoji sat i oni pomere sat, sat unazad. Da, da, da. I naprave da mu je terapija već prošla pre 5 minuta. Da, da, da. I onda on izlazi i kad vidi to, trči preko pola zatvora, dolazi kod onog pandura, lupa mu na vrata, traži terapiju. I onda kao ovaj gleda i kaže, sledeći put ću da prebijem i tebe i ono ko te poslo. I za njih 20 smeje i svi gledaju ovo kako trči preko dvorišta. Da, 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 znaš, ali nikoga neće zajebati da zakasni na terapiju. Da, da. Kapiraš, znači nije kao, znaš, koliko god je pakosno nekako, kao niko ti neće napraviti da te murija sjebe, bar niko, uglavnom neće. Da, da, ima neke, neki bizaran način, ima neke... Nekog kodeksa, da. Da, nekog kodeksa, neke humanosti u svemu tome. Znaš, na kraju dana ipak smo svi ljudi. Da. Znaš, i valjda taj neki najmanji zajednički menilac ostaje. Znaš, ne gubi se, znaš. Super mi je to, znaš, način na koji se zapravo taj nivo ljudskosti negde ne gubi. Znaš, verovatno postoje mesta i ljudi gde se to gubi, ali to su opet, verovatno govorimo o pojedincima, o nekim specijalnim slučajevima, ali kao kad govorimo o opštoj populaciji, održava se na neki način. Nekim nepisanim pravilima. Pa ja imam osjećaj da. Da, da, da. To je zanimljivo. Ovaj, koja je razlika ono između leta i zime? Znaš, to je,
siguran sam da su značajne razlike, ovaj, posebno ako uzmemo u obzir da su higijenski uslovi kakvi jesu. Zimi si više primoran da budiš u prostorijama. Da, daš, ali, manje... tu, ali, ali sam, koliko sam razumio iz toga knjiga, to je i polupano, i prokišnjava, i promajati. Veći te svađa, razumeš, ono, naš, ne bi otvarali prozore, ovi ne bi da otvori prozore ladnovi. Znaš, ono, bolje bi Gojeviće, nikad niko nije umro od zagušljivosti, umrli su od zime. Znaš, i tako, mislim, znaš, veći to je ta neka borba. Da, znaš, da, ne možeš ti da udovoljiš toliko broj ljudi, nema šanse. Znaš, konstantno je tako tu, mislim, i kad ljudi više provode vremenu zatvorom, onda budu i džangrizavi i tako, znaš, mislim, je, ono, zima je meni gora, ali mislim, zima mi je gora i kad nisam u zatvoru. Ja sam, ono, letnji lik. Letnji tip, a leti ne smeš da se izuvaš, ne smeš da se skidaš, ne smeš pogotovo da... Pogotovo tu na početku ti moraš da si u toj uniformi, da kasnije kad krene te šljake i to, to sve popusti, znaš. Da, da. Ti si na 40 stepeni, duge pantalone i košulje na duge rukave koje smeš da zavrneš. Da. Znači šta je to, 40 stepeni u betonu. Bez klime. Da. Da, i onda preživi, brate. Muve, znaš, ono, o, kažem ti, opet ti, ti on, ta, ta pojačavanja iskrene, to su non stop neki rešoj sa viršlama, sa barenjem jaja, sa tim tako, znaš, da, to je konstantno si u tovi mirisu i... I navikneš se, jevi ga, znaš. Prihvatiš, znaš, da, samo prestaneš da razmišljaš, već, znaš, nekad, samo, znaš, postaviš se sa distance kad... Znaš, doći neko na posetu pa mu ispriča, pa se neko začudi kao ujebote. A ti već, već se ne čudiš toliko tome. No? Mm. To, ti ljudi onda postanu zapravo gledalo tvoje promene. Pa ja mislim da da. Znaš, ti se dešavalo to kao posetom. Kako posete izgledaju? I to ti se opet sve menja kako, kad i gde. Znaš, u početku su poprilično sterilne. Znaš, ono, imaš jedan stočić i tu su ti ljudi s kojima si. Imate sat vremena vamo tamo. A kasnije... paket, oni dođu, kad dođe poseta, oni paket predaju negde na pregledanje, više nemaju veze sa tim, ti si tu sa njima i kad se završi poseta, dobiješ svoj paket i ideš nazad u sobu, mislim, to je tako, znaš, mislim, kad prođe istraga, dozvoljeni kontakt, može se zagrliti sa neki, poljubiš ili šta već, znaš, znači, nije kao toliko, a u istrazi dok si, poseta je kao ti, ja sad i policajac ovdje sluša sve, mislim, policajac, čuvar zatvorski, to je druga služba, oni nisu MUP, oni su Ministarstvo pravde. Da, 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 da. Komandir. E sad, ta, ta vrsta nadzora, to je nešto si pominjao na samom početku ovde, da zapravo ti kada pišeš pisma i kada pisma dobijaš, tebi ih niko ne čita. U zatvoru ne. To je zanimljivo, vidiš. Da. Ja, ja sam bio ubeđen da, da čite. U istrazi da, na odsluženju kazne ne. Znači ti bukvalno dobijaš poštu. Ova ima poštu, proziva, kaže Čekrđin, ti dođeš, dobiješ svoje pisma. Stvarno, znaš, mislim, zatvorena, nema. Zanimljivo. Jer ti si... tvoje delo je dokazano. Ti da, svojim pisanjem više ni na koji način ne možeš da neku promeniš činjenicu ili da ukloniš neki dokaz valjda ili da nekog savjetuješ. Znaš, mislim, tako to ide. Da, ali znaš, ne znaš, sad, znaš, razne konspiratorne stvari mi padaju na pamet, razumeš ili nešto tako, ali očigledno da... Ne bi me čudilo da možda ako imaju nalog, da imaju sumnju osnovanu koju na slobodi, znaš, ono, znaš, da, ne smeti, prisluškuje telefon. Ali ako ima osnovnu, ima osnovnu sumnju, prisluškuje, e, pretpostavljam da je to tamo. Mm. Ako iz bilo kog razloga policija procenila da neko sa slobode šuruje sa nekim, siguran sam da imaju način da ti... Kako se boriš sa dosadom? Kako se boriš sa tim nekim trenucima? Sigurno, znaš, postoji, ovaj, postoji na u nekoliko navrata takođe u tvojoj knjizi i podvlačenje tog pitanja, tog nekog, ajde uslovno rečeno, egzistencijalnog pitanja. Znaš, to, znaš, da, kako hendluješ emocije, kako hendluješ psihičku, psihičku stabilnost? Kako, znaš, sigurno postoje ti neki teskobni, mračni trenuci kada ti nije sve jedno, znaš, sa samim sobom pre svega, potom i svim ostalim. Stisnete, mislim, naš čovek si, nema šta, ali nekako, kažem, zaista pisanje i pisama i pisanje ovog što je sada ova knjiga, ispucaš se emotivno nekako, znaš, na to. Čitanje knjiga, bežiš, mislim, čitaš. Šta si sve čitao tamo? Pored Mein Kampfa koji je očigledan primer, ono. A joj, ba, čito sam šta, znači, čito sam i romane i, znaš, upadneš prvo jednom trenutku, onda sad samo ti šalju ljudi, čitaš tako Kropotkina o ruskim i francuskim zatvorima, pa ne znam, znaš, znači, krene, znaš, prvo te držite to, čitaš obijaške stvari, to mi na neki način, a onda, znaš, čitam bukvalno svega i svačega, znaš, jer u nekom trenutku se snalaziš,
a onda nekad počne ti donosi ljudi. I onda već počneš to da filtriraš, da čitaš malo bolje stvari, znaš, ne znam, mislim. Tako, Tajanstvenog stranca sam u zatvoru pročitao, Marka Twena. Znaš, lupam, sad, mislim, sad mi onako ima ludačka neka priča i to, čitao sam Kit Richardsa, onu biografiju njegovu. Da. I onda on pomene nekog tipa koji je njegov poznanik, koji je bio u zatvoru u Indiji i neko ludo iskustvo ima, i on se za mesec dana pojavi tip sa tom knjigom. I ja ne mogu da verujem. A nekad kad tako pomisliš na nešto šta da tražiš, zapisiš sebi na papirić, pa znaš, kad ti neko dođe u posto, kaš, ako mi nađeš ovo, onda tako pročitam taj, kako zove, Šantaram. Znaš, tako neke stvari, da, znaš, se dogode, znaš. Bilo neki, je, neki sinhronicitet. Da, ne znam više ništa. Bilo je Dane Ruma sam, na primjer, tamo pročitao, isto i to na engleskom. Došao tip i rekao, ti znaš da čitaš na engleskom. Odakle njemu Dane Ruma na engleskom, znaš? Kao, ajde, eto. Desi se, čovječe. Desi se. Desi se. Bukvalno došao tip i kaže, znam ja da ti znaš engleski, kao, e. Zanimljivo je kako se suzdržavaš u kontekstu, na primjer, ti si uspeo da odradiš, što si rekao, štreberski, taj svoj boravak tamo, i u tim trenucima kada ti je teško, da ne popustiš nekim iskušenjima možda na koja svakako ne ilaziš. Fizički sukobi su tu potencijalni problem, jer kad dođe do fizičkog obračuna, najebu svi. Nije bitno kako prođe taj, sad, znaš, ti se potuko negde, niko nije vidio, ćao, doviđenja, možda imaš masnicu ili ne, znaš, ali u zatvoru da se to dogodi, da niko ne zna, to je jako teško, jako je puno ljudi i baš su onako ne tolerišu. Kako god, kogod da isprovocira, obojice idete u bunar. Jedan u veći, jedan u manji. Šta je bunar? To sam sad ja kao rekao, bunar, ali ideš u zatvaranje i budeš kažnjen zbog toga. Aha. Znaš, imaš disciplinsku. To neku samicu ili nešto? Da, imaš disciplinsku komisiju koja ti kao procenjuje koliko dana samice ili šta da će biti prebacit. Ukinjuće ti paket posetu, prebacit će te u drugo odeljenje, izgubit ćeš pravo na uslovni otpust, tako neke stvari. Bio sam blizu incidenta tako u 2-3 navrata. Uglavnom su to bile tako gluposti neke, znači ne sad neko da ti pravi problem u životu pa da moraš da ga rešiš, nego naš jednostavno iz budalaštine sa čovjekom s kojim radiš se posvađaš. Da. I to jako lako pređe, desilo se da jednom treći lik je samo uleteo, izgurao nas je obojicu, to je dovoljno da ti prekine to na 2 sekunde, da više nije afekat. Da. I da onda samo shvatiš, niti ti ovom želiš nešto loše, niti on tebi, i da je do jaja što se upravo nismo potukli, a već smo se držali ono, za vrat. Da. Mislim, tako neke. A s druge strane, znaš, stvarno tako prolazi. Na glupostima se ljudi na fudbalu se potuku, znaš. Da. Pojavi se jedan lik, ono, tačno vidiš da je nervozniji, znaš, da drugačije reaguje, a već si imao tu neku hirarhiju, znaš, igra se fudbal, znaš, ono, koju svuda. Primetim da je malo zategnutiji fudbal, ne igra mi se, idem da igram basket, znaš, neću, ono, znaš, da uopšte se dovedeš u tu situaciju, da se posvađaš sa nekim. Jer to definitivno vodi onda opet u drugu stranu. A imao sam tu sreću da nisam, niko mi nije pretio, niko mi nije, nisam ni na jedan način se osetio ugroženim da moraš sada da se nešto braniš. Da. A mislim da je to, kažu ti ljudi kasnije, ono, ja sam bio kad si došao, ko je ovaj, naš tu, i onda samo budeš ko što jesi i to se pokaže vremenom da je to tako trebalo. Znaš, možda mu se nije ni to ni dopalo, ali nisi isfolirao i... A znači dobiješ kasnije ono u životu? Bilo je, da. Feedback. Ono godinu dana kasnije, kaže, kad si došao, da. Kao gledao sam kako da ti kao, znaš. Znaš, ono ko nerviraš nekog, znaš, nisi mu simpatičan, mislim, pa ja. Koliko god da se te isvi u tim uniformama i sve to, znaš, nekako oseti se ta razlika ko iz neke podkulture. I ko, znaš, ono kao vidiš ga, iako je u istom stilu delu, vidiš ga da je Zeldi, da. Znaš, ono nema... Nema dalje. A kako je tebi izgledao u tom kontekstu taj prvi kontakt sa zatvorenicima, znaš, kao ono, znaš, sada kada pogledaš unazad, ono, kako si ti video tu stvarnost i kako ti se ona reflektuje sada? Kao, znaš, razlika između tada, sigurno postoji razlika između toga kako sada posmatraš na te prve dane i kako si tada posmatrao te prve dane. A kažem, ta istraga te razbije, znaš, tu bez ikakve pripreme, samo si odjednom bam tamo, znaš, znači ne stigneš da razmišljaš, nego si samo tu u toj atmosferi. Da. Pa ne znam ni sam, znaš, ono, možda malo te promeni, znaš, ja ranije ti prvo verujem, pa mora da me zajebeš da ti ne bi verovao, a sad ti možda malo ne verujem. U startu. Dok ne steknem neku vrstu poverenja. Tako, znaš, na nekim sitnim momentima malo menjaš. To ja,
to ja što primetim. Znaš, ovako generalno hoću da verujem da, da mi se to nije, da se nisam nešto promenio. Da, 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 da. Ali ti to ostane posle i kasnije? Pa da, to ti kažem, to da. Sad ima. Aha, to i sad, da, da, vidiš, to bukvalno, je. Znaš, tako neka, ono, na naj, ono, banalnim momentima, uhvatim se, znaš, da ja bi ovom liku odmah otvorio vrata, a sad sam mu kao prvo ga pitao ko je. Mm. Mislim, znaš, malo si rezervisaniji, malo, ne da manje veruješ u ljude, nego si malo više svesna da ipak postoje i zlonamerni ljudi, ajde. Da, a spavanje? Ja sam spavao kao beba, ali potrošiš se fizički. Zbog pekare. Pekara i sport i ćao, doviđenja. Mislim, ja sad kada pričam o sportu, znaš, ti igraš fudbal ili basket 4-5 puta nedeljno. Trčiš sam sa sobom, znaš, da. Tako, znaš, jer imaš taj period kad je predviđen za slobodno vreme gde ti možeš ili da spavaš ili da ideš na slobodne aktivnosti. Mm. I šta ćeš, imaš ono 200 krkana, razumeš, neko će na fudbal, znaš, ono jednostavno imaš ono fizički se potrošiš. Da, da, da. A ovaj, ali, tako da ali, zaista ugase svetlo, gašenje. Ima, ali u nekoliko navrata si opisivao zapravo nesanicu. Bilo je par puta. Bilo je par neprospavanih noći, ali to mi se dogodi sad jednom godišnje, na primjer, mm. tako nekad, ali to, ja ne znam šta je tu uzrok. Da. Znaš, generalno, stvarno sam dobro spavao. Da. Tvrd madrac. Bočka čudnovata. Ove, ali, znaš, to, je, to, to, mi, to, mi je, to mi je baš zanimljivo, znaš, u tom kontekstu. Pitam sve te neke obične životne stvari koje verovatno nikada ne bih pitao, znaš, da. U razgovoru, zato što nekako to je okruženje koje menja tu običnost, menja tu svakodnevnicu, tu svakodnevno postaje neobično. Tu zapravo ono o čemu nikada ne razmišljaš postane ono o čemu zapravo moraš da provodiš mnogo vremena razmišljajući. Znaš, tu vreme dobija novu dimenziju, prostor dobija novu dimenziju, najosnovnija higijena dobija novu dimenziju. Prosto ovaj, znaš, dan ti ispunjava i druge stvari i onda ti to negde vajda. Odobre ti da dobiješ Discman i slušalice. Znaš ti kako ti uživaš u tom albumu koji slušaš tada? Da. A na diskovima imaš ono od pre 20 godina muziku. Da, da, da. Kapiraš? Muziku koju ne bi sad pustio fazom nikad, ono, e. Nešto, da, da. I onda kao, jebote. Znaš, takve stvari neke budu, ono. Kako ti je odobre Discman i muziku, ono? Discman, jebote, razumeš? Zabranjen je uređaj koji snima muziku. Znaš, znači, nema MP3 player i to, jer neće on sada provjerao koji MP3 player snima, koji ne snima. Da, jer je verovatno nekad nešto neko snimio u zatvoru što nije trebalo snima, pa i zato nema fotografije, znaš, nemaš. Mm. I Discman im je rešenje, ne može da snima ni jedan, da. I to je to. I onda ti pišeš molbu u nekom trenutku, svi ti prećutno kažu, sačekaj, mora prođe par meseci, da ako pišeš odmah neće ti odobriti, i onda tebi oni odobre pravo korišćenja Discmana. On, ti alarmiraš rodbinu i prijatelje ko ima Discman. Da. Onda dobiješ jedno 4 komada ti stignu, znaš, ovo je čita MP3, ovo je samo CD, ovo je... I stignu ti diskovi, noš odjednom sad, znaš, kao imaš taj moment da možeš se šetaš i slušaš mi uz slobodno vreme, znaš. Da, da. A nisi čuo dobru stvar 4 meseca, znaš. Da, nisi čuo pesmu 4 meseca. Znaš, ja slušam poprilično ekstremnu muziku, znaš, znači, ono, tog nema na tranzistoru. Da. Znaš, mi u pekari upalimo jedan dan, ne znam, ASFM, drugi dan narodnjaci, evi, mora tako. Znaš, oni misle, a ovo je tvoj, znaš, 202 kad nabodeš kao da je, znaš, a ja njima pokušam da objasnim da je 202 ono, kao, to u kolima nađeš kad nemaš šta drugo, mislim, znaš, u svo dužno poštovanje, znaš, to je neka muzika, ono, ostali su u nekom vremenu, jako retko tamo dobiješ neki baš bum, ono, nešto novo i nešto malo van... Da. A oni misle kao do sad ja na 202, to je to Vlada Jet, ludilo seci veni. Da, da, da. Mislim, da, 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 da. Tačno se sećam, dan kada je otišao Bobby Blue, to mu bio hit neki. Vlada Jet je slušao u zatvorima, znači. Retko, više se sluša, više se sluši narodnjaci. Opisivao si nekoliko tih situacija koje su mi bile potpuno nadrealne, koje nisam uopšte skapirao do kraja. Prisustvovao si svadbama. Mislim... I festivalu Vatrometa. Znaš, ko se, brate, venčava u zatvoru? Mislim, znaš, to nisu zatvorenici koji se venčavaju. Evo ja sad da sam hteo, da sam imao s kim... Čekaj, to su zatvorenici koji se venčavaju. Mogu da budu i zatvorenici, ali zatvor ima svoj hotel u koji sad ti možeš da odeš i da izamiš sobu i da spavaš, ne mora niko ti kaže da si u zatvoru i možeš da organizuješ venčanje tamo. Ali,
Znaš, znaš, ko bi želeo da, da organizuje venčanje? Ajde ovako, kako izgleda taj zatvorski hotel? Mislim, je li to kao stvarno legit hotel, kao ono, da, želim da, da odem da. Tamo? Kao ja sam, dobar... ja sam imao prilike dva da vidim. Da. Jedan je taj u Sremskoj Mitrovici, tu postoji jedan grozni moment tog hotela, ti vremenom stičeš pravo na bračnu posetu. Aha, okej. Okay. To znači da ti supruga ili nevenčana supruga mogu doći i imate pravo na dva sata u hotelskoj sobi. To je tek jedno grozno iskustvo. I taj, taj hotel je podeljen, pola soba su te sobe koje služe za to, a drugo pola je, na primjer, košarkarski klub ima u Sremskoj Mitrovici, kako se zove, Mega Vizura, ne bi da lupim, bio neki tu, igrali su ovu ligu, bre, sa Zvezdom, Partizanom, Cibonom, znaš. Ne znam, brate, ne znam i te, ali ne. Pa kad dođu košarkaši iz Zagreba da igraju u Sremskoj Mitrovici, u zatvoru prespavaju. Da, ozbiljno ti kažem, znaš, mislim, ali oni su u hotelu, njima posteljinu peru osuđenici, ručak pripremaju osuđenici, ja sam mesio lepinje za, ta, za to, ali novac im uzima lice koje je lice. Viš, to ti, znači, ljudi su tamo lice. Ja to mrzim, znaš, taj termin lice, ono, znaš, novac ti uzima čovek koji je zaposlen tu, a ne robijaš, ajde. Da. Okej, okay. I šta kažeš, šta je odvratno u tome što kao pola soba je za to, za te posete? E sad, možeš da zamisliš šta se sve tamo događa, jer znaš, ono, dolazi tipu nevenčana supruga već 13. godine u zatvoru, nije mu to nevenčana supruga, razumeš, plaćaju se prostitutke, sve, i onda tebi dođe, evo je kako, sedite na onom, ono, gadno ti da sedeš na taj krevet, znaš, da. Ne da, ne znam šta radiš. Da. Znaš, tako mislim, baš, znaš, ima to na milion nivoa, to ti se samo shvatiš gde sam. Znaš, malo pre si, hajde onda što si ti prošao taj pretres, nego što je ona morala da prođe isti takav pretres kakav i ti, samim to što želi da ti dođe u posetu, da, sa skidanjem gaće i... Da. Znaš, ono, mislim, ono degradirajuće potpuno, znači za sve, ti se navikneš, uguglaš, znaš, ja se uhvatim, svaka me murija na ulici zaustavi, mene pita me jedan pandor, ti ste bio u zatvoru? I to pre nego što te pita ono, jer ti staneš nesvesno tako kako se, znači imaš, ruke se stavljaju iza leđa, raširiš noge, znači imaš, ubaci ti se refleks neki kao ono, da. I tebi, znaš, meni je pretres, ja se ne, na pretresu ne iznerviram, a meni dalje, znaš, ja skidam gaće na ulici 3-4 puta godišnje. Mislim, to je crnjak, znaš, ali kad te zaustavi, sad sam preskočio temu, ali zaustavite policije na ulici, dobar dan, momci, lične karte, da. Znaš, on kad te pita, jesi osuđivan, ti uvek moraš da kažeš da si osuđivan, jer će on upravo da proveri. Znači da li si osuđivan. Onog momenta kad kažeš, tretman se menja potpuno. I ja bukvalno, jako čest, bukvalno nekoliko puta godišnje ja moram da uđem u policijska kola ili u maricu, skinem gaće, da me sve ispregledaju, da čučnem, da kao, a? I onda opet da govoriš kao, ljudi, to je bilo pre 10 godina, naš... Da, ali ne vredi, to ti ostaje kao život. To je, ja mislim, za uvek, da. Da, to je sad posebna tema, taj život na slobodi. To sam želeo, znaš, da otvorimo na samom kraju, kao, znaš. Dakle, kad budemo pričali o periodu slobode, znači da stižemo polako kraja, mada nismo ni sad, ono, daleko smo odgurali. Zanimljivo je sad, znaš, način na koji te veze trpe i kao, znaš, ono, svaka čast tvoji devojci, znaš, mislim, znaš, i verovatno, znaš, jer niti je mali vremenski period, niti je mala žrtva, znaš, i ti, pored emocionalnog i psihičkog i svega ostalog što moraš negde da nosiš na sebi, govorim o tvojoj devojci ili o bilo čijoj devojci ili dečku ili nije ni bitno, supružniku, supružnici, valjda, znaš to, kad sam se ja ženio, pa stoji ti onako ženik, znaš, ja sam nikad nisam čuo za taj izraz, dok ga nisam idio na dokumentu, ženik. Ja imam vanbračnu suprugu. Oni ne, zatvorni... Ali ona je morala da postane vanbračna. Da, da bi zatvor ne priznaje termin devojka. Pa to. Da bi ti došla u posetu, mora da bude vanbračna supruga. To govorim, to znači dvosmerna ulica, to nije samo da te neko čeka, nego taj neko mora da uloži... To je neko u paklu, prolazi kroz procedure kakve mu ne bi pale u životu, ni kriv, ni dužan. Znači, ono dobar deo kažnjavanja ide u usmerenju pravcu te neke osobe koja nije ničim doprinela da se počini krivično delo. Ajde. Da. To je sranje, to je jako gadno. Da. I sad, znaš, neko, znaš, to je baš pravi test ljubavi, ono, u tom kontekstu. Znaš, neko mora stvarno te voli da, vrate, prođe kroz sve to i da se skida i sve te prozir, i da dođe u taj hotel i da budete toj sobi u kojoj ne bi ništa ni pipo, razumeš? Ne, bukvalno. Ono? Znaš, to je kao, i da ostanete zajedno, da se volite i da te... Znaš, kako je izgledao taj prvi trenutak, ono, kad si došao do daske?
Pa nisam došao do daske, da, pošto sam dobio uslovni otpust. Da, da, da. I onda, ne, naš, sve mašina radi, znaš, ti taman tad već imaš i neki vikend i to, znaš, razbije ti taj, znaš, nisi, ako, znaš, jedino ljudi koji idu do daske su bili izolovani potpuno i izlaze, znaš, ono, bilo je lik, posle 12 godina. To si video? Kad je, ono, izašao, ne, njega su pustili na vikend, tipa mesec dana pre nešto će ga pustiti, kad je on došao, oj, Zemuna je. Da, da. Ti gledaš čovjeka, ono krkano dva metra, koji ne veruje, govori, znaš koliko se Zemun promeni za 12 godina, možda zamisliš. Mislim, da, znaš, ono, govori lik da ne prepoznaje svoju ulicu, ljude, kapiraš? Da, da, da. Sa vikenda kad je došao? Sa prvog vikenda posle 12 godina. Znaš, ono, zadnji, ono, Sony Ericsson se koristio telefon, a sad su svi na... Touchscreenu, da. Ne, kapiraš, mislim, znači, ono, ja sam imao problem, bre, kad sam izašao ono digitalne miksete svuda, kad sam u zatvor bile pet komada u Srbiji. Znaš, mislim... Da, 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 da. Da, je, evo ti. A kamo li neko ko provede ozbiljniju kaznu potpuno izolovan? Mm. I izdržao je vikend. Izdržao je vikend. I nije napravio sranje. Nije napravio sranje. Ne, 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 vratio se, nego ga gledaš kad se vratio, viš, iskreno, onako, zatečen je lik, prepun informacija nekih, znaš, znao je da se promenilo, ali, znaš, ne mogu ni da pojmem ja to tako, znaš, moja kazna je mala kazna, mislim, meni je puno bila velika, ali... Da. Znaš, tako da nemam taj moment izlaska, jer dobiš vikend. Mm. Znaš, naprave ti oni da bukvalno kao da amortizuju to. Da, ali taj vikend je procedura. Kada si govorio o tom uslovu i to je ono što sam, čega sam htio da se dotaknem. Dakle, ti sada moraš da se nalaziš u jednom strahovito suspendovanom stanju. Dakle, ti gajiš određenu nadu, gajiš određenu naš svetlost neku, kao imaš motivaciju. Biće, dakle, kraj nekad. Biće kraj nekad, idem, hoću da se privim za uslov, dakle ti moraš da imaš nekakvu dinamiku u sebi koja te tera da prođeš kroz tu birokratsku proceduru, da popunjavaš određenu dokumentaciju, da se prijavljuješ za uslove, za uslovni dopust i tako dalje, uslovni izlazak, ali dok sve to radiš, istovremeno ne smiješ se nadaš tome uopšte. Znaš, kao istovremeno... Jer ja sam gledao ljude kako gore, kako, razumeš, ono kako... Pa to, znaš, me zanima. Tebi zakon kaže ti možeš to od tad do tad. I on sebi zacrta od kad može. I ti ga vidiš kao... Uvenu ljudi, bre, za mesec dana, ono... Jer mu je se žalio tužilac na presudu, znaš, dobio uslov od sudije, tužilac se žalio, to sve prolongira, naš, opet na neki period. Mm. Ono, nekako sam sebi... Sve je bolje od kraja, super... Ali, znaš, i da je kraj, nije smak sveta. Tako nekako, ono, ne znam, to je trening, ono, ne znam, da li bih sad ponovo imao snage za tako nešto, nisam siguran. Znaš, ono, i to sam isto i vidio među ljudima koji dignu ruke, tako da, ali već treći put boli govora, koga jebe, ono, sad ću, jebe mi se i za uslovi, za sve, znaš, vidiš to, znaš. Da, to je možda jedna od onih stvari koje imaš snage da uradi samo prvi put, dok ne znaš sa čime se zapravo suočavaš. Ne znaš ni prvi put da li imaš snage. Pa ako da. Se to, znaš, upadneš, pa eto. Mm. Znaš, to suspendovano stanje, kada si ti negde ono između dva sveta zarobljen, na neki način. Znaš, s jedne strane... Znaš, i ti izađeš pa vidiš tako, znaš, obiđeš svetu, znaš, kao... I onda se vraćaš, znaš, da dobio si 48 sati i onda u nedelju popodne moraš da se vratiš. Ti kad se probudiš ujutru, znaš, da danas ideš nazad u zatvor, sedneš u kola, neko te doveze, dođiš tamo, dobar dan, samo ne upadaš u tu, ponovo shvataš gde si bio. Kako izgleda taj, to je sigurno... Kaže mi jedan, kaže, šta je, kaže, gledaš u prazno, uvatite, znaš, tad te uhvate ono da sediš i da, ne, nije rekao, gledaš u daleko. E, da, tako gledaš u daleko. Da. Gledaš u daleko, ovako smo kao. Znaš, a ti si, ko zna de, ono, naš... Provale te odmah. Kaže, evo ga, ovaj vratio se sa vikenda. Bukvalno, da. Znaš, tačno imaš taj kao amortizaciju neku, ono... Neverovatno kako se to na ljudima vidi. Znaš, to je ono što nas čini ljudima na kraju dana. Znaš, i taj, ono, nekako moraš da suspenduješ taj element ljudskosti u sebi, ali ne smeš da ga izgubiš. Znaš, kao, ta nada je strašno važna. Znaš, nadu moraš da gajiš. Nadu samo moraš, ja da nekako imaš. Mislim, moraš da imaš, ali nekako odlepiš. Moraš da dozvoliš da nada i razum budu negde zajedno. Znaš, da se ne nadaš suludo. Znaš, gledaš ljudi, upale se, uhvate se za nešto ono ko, za tanku dlaku, znaš, za tanku nit i sve upucaju to. Znaš, da. Nekako ja idem, aha, dobro. Znaš,
uzmeš u obzir i potencijalne probleme nekako. Znaš, nadaš se najbolje, ma se spremaš i da ne mora da bude baš tako. Mislim, ja tako gledam, tako se ponašam inače, ja mislim. Koja su pravila vikenda? Sigurno ima niz nekih pravila koje moraš da ispuniš za vikend i kada si na vikendu. Moraš da budeš u gradu na kom, koji ti je kao adresa lične karte. Meni su vremenom odobrili, pošto mi je lična karta bila u Zrenjaninu, pa kad mi je devojka postala nevenčana supruga, mi je odobreno da budem u Novom Sadu, a da ne moram da idem u Zrenjanin. Prvih par vikenda da sam išao u Zrenjanin. Da. I onda ona morala u Zrenjanin iz Novog Sada, je, da biste se videli. Da. Haos. I dolazila ekipa, se organizuju pa dođu. Dođu na roštilj vam. Znaš, mislim, prvi put je bilo stvarno, bilo leto i sad, znaš, kome da se javiš? Pitom, nemaš telefon. Koga zovu? Opet zovu tu devojku svi. Da. Mislim. Užas. Da, evo, to ne stvarno. Ja sam onda taj prvi vikend, sećam se, otišao sam na peskaru, to je kupalište i to na neku manje popularnu, neko na Adi Ciganliji, nego da je malo izolovana i samo sam rekao, svima šalje informaciju, tu sam. Ko dođe, došao je, ko ne, možete nisam teo, ja sad nisam obišao ovog, onog, ono to mi je bio kao, e onda vremenom te se naviknu ljudi, znaš, ti vikende, zadnjih par meseci imaš jedno mesečno, znaš, mislim, zadnjih, bio sam lupom, jedno šest puta na vikendu sigurno, ne znam više, ne brojim baš tako sad. Znaš, ali onda, odiš ti na koncert i, znaš, sve si kao... Kako sam... koncert deluje prvi put, ono, posle... Ko, dobar. Slušao sam neke Slovence Ragalušan, sećam se. A na primjer na Exit nisam otišao i tu su svirali Motorhead i Napalm Death i imao sam... Sećam se tog Exita, da. Dobio bi ono samo od bilo kome od firmi s kojima sam sarađivao da sam rekao na vikendu sam, nije mi se išlo, onako mučno mi je bilo da pomislim sad da idem... Na gužvu, ne? Tako ubacim u gužvu i sve, znaš, ono to mi... Evo, nisam otišao tad. A bio sam... Da, to je nam bilo posljednje prilike, imao Lemija. Da, ja ga nisam vidio. Da. Ali znaš šta, bio je bleda senka sebe, ako ti je to ikakva uteha. Znaš, mi dok smo ga gledali, znaš, bilo je mixed feelings. Znaš, nije bilo, videlo se da je umoran, brate. Videlo se da je umoran. To mi je, sličan sam utisak stekao gledajući njega kao kad sam gledao Ozija na Ušću. Znaš, kad je kao svirao Black Sabbath, kad je bio s ovim, kako se zove... Nisam to ispratio. Kako se zove, bubnjar ovaj, nije Black Label, kako se zove, jebote, sad mi stava mozak, čoveče. Tu sam ja sa Alekom, sa Mengelom, brate, sam bio tamo. Znaš, gledaš Ozija i, znaš, imaš taj... Nije ti baš kao, znaš, nekako si na pola koplja, znaš. Razumeš, to je kao ljudi kad su išli na Amy Winehouse, razumeš, da. Gledaš tragediju, razumeš, na Bini. To je baš bila tragedija, razumeš. I onda, znaš, kao, svestan si da prisustvuješ jednom veoma retkom, ono, činu koji ćeš pamtiti celog života s jedne strane, a s druge strane, brate, znaš, jesmo li mi sad svi saučesnici u ovom da li ovo treba se dogodi uopšte? Da li ovo treba da se dogodi? Da li ovo treba da se dogodi? Znaš, to je kao kad su, brate, Bad Brainsi bili isto na sećaš toga? Sećam. A ja sam imao priliku da ih čujem 10 godina pre toga u super izdanju. Da, to je ta razlika. I onda ono, a si gledao poslije dokumentarac? Jesam, da, pa da. Pa baš u periodu kad je bio i taj nesretni Exit, ono, baš je bilo neprijatno. Da. Neprijatno. To. Izlaziš ti na uslov, jel te, 11 meseci ranije, zaokružuješ negde polako, ali sigurno tu svoju priču zatvorsku i šta su uslovi uslova? Ne smiješ da napustiš državu, pasoš ti stoji dalje fizički u policiji, to je jedna stvar, nema ono kao oni agenti to parole i to ko u filmovima ne postoji, nego samo ne smeš da napraviš nikakvo krivično delo. Ukoliko ga napraviš, vraćaš se u zatvor da doslužiš to za koliko su te pustili, sude ti to novo i to ti sude, imaš otežene okolnosti jer si počinio krivično delo pod uslovom. Mislim, ne možeš ti da počiniš krivično delo. Mnoga dela ne može slučajno da uradiš, tako da kao, znaš, jednostavno ne zajebavaš se, znaš, ono, ok, volim da pušim travu, ali pušim travu kad sam kod tebe kući i kad nema nikog, ja nemam travu. Mislim, to, znaš, moraš da vodiš račun o tim stvarima. I nekako prošlo je to, ne znam, mislim, šljokaš, znaš, mislim, ispunite to neko vreme, znaš,
imaš posao, ponovo si, mislim sad tako hvalim posao, ali posao te na neki način izbaci, znaš, nisam ja pobornik to ono da mora se radi 8 sati, ali znaš, treba da si aktivan i ispunjen na neki način, pa sad super još kad se posao poklopi da ti je to što i voliš, znaš, ali znaš, nekako si, jedno vreme si srećen što sve možeš, znaš, voziš bicikl, bok ti ideš na bazen, znaš, tako, znaš, mislim, to su stvari koje nisi radio, znaš, i prođe taj uslov. Da. I kao, jel te nekako formalno obavesti da je prošao uslov ili ti sebi obeležiš datum ili... Ti sebi odeš unapred, ja, znaš ti kako je to bilo, ja sam isticao me uslov tad, tog i tog dana, ja sam odmah pisao sudu i tražio pasoš. Ja sam u petak dobio pasoš, jer da nisam sam unapred to tražio, dobio bi ga ko zna kad. Ja sam u nedelju vozio taj Lazarat u Zagrebu u Močvaru. Da, to je bio prvi granični prelaz. Ono, da, kao, je. A na graničnom prelazu, ti je bilo frka pred graničnim prelazom? Pa jeste, ali frka me je bila i pre zatvora i dan danas, jer nekako ne volim te granice, uvek je neka, ono... Mislim, baš stvarno... Posledno kad ideš s bendovima, to je uvek... Da. Već je to neka borba. Da. Čak i kad imaš i ata karnet i sve kad je u redu, baš je bingo. Mislim, mi stvarno... smo se sad jebavali sa ata karnetom, brate, to je ono, maltretiranje. Pa i nima i tebi, a mora da ga uradiš. Pa da, pa stani sa strane, pa onda ono, lokalna kafanica na granici, znaš, sve ih verovatno dobro znate. Ovaj, vreme na slobodi, dakle, znaš, verovatno sa vremenskim i emocionalnim otklonom taj zatvorski period dobija verovatno neku novu dimenziju, znaš. Ja sam to i tad govorio, a sad, znači, pričat ćemo anegdote, a ove kao tamne stvari nekako potisneš, ajde. Da, to neka romantizacija, opet, neka posećanja, da. Znaš. I najgore stvari kroz vreme, sad lupetam, najgore, svašta u životu. Da, ali znaš, ne setim se ja da sad ispričam nekom stvarno, znaš, ono kako su, ne znam, mučili tog i tog lika i kinjili, terali ga da vuku cipelu ko psa, evo, to sam sad ispričao, možda prvi put od kada sam izašao iz zatvora, da. Ali pričam kako smo pekli palačinke, ono, i kuvali pekmez i, ne znam, šnenokle skidali. Znaš, ti zoveš nekog, ti skini s interneta, ne šnenokle, nego ove gomboce, recept. Aha, da. Mama pošalje recept, pa onda ovaj matori sloba, neki kuva krompire, mesi. Znaš, mislim, takve stvari pričaš. Da. Znaš, imam nekoliko ljudi, mali broj ljudi posle tog zatvora s kojima sam u kontaktu, ali znaš, imam druga smajliku, mi odemo sad, ne znam, kad sam napisao knjigu, odemo na Frušku goru i šetemo 25 km i tako, znaš, evociramo tako neke gluposti, znaš, ono, sećamo se budalaštine i smejemo, znaš, nije, da. Mislim, to nije lik s kojim ću sad ja da se družim intenzivno svakog dana i da idem na punk iz drugog smo sveta, ali smo proveli tamo 2,5 godine, znaš, da. Mislim, ne znam sad tačno koliko zajedno, ali dobar deo smo bili zajedno, krevet do kreveta, isto radno mesto, znaš, jednostavno, ne možeš da, ne želiš da isečeš takve neke ljude iz života, znaš, ne možeš ni da ih ubaciš sad na silu. Znaš, ne zanima njega punk, niti mene zanima, ne znam šta radi tako u nekim svojim, da ide na skijanje, mislim, znaš, ali imate neke dodirne tačke i potrebu da podelite to jedan s drugim. Pa da, i postoji to neko iskustvo koje ste podelili, koje je nedeljivo sa drugima. Znaš, to je ono... Kontam da ratni drugovi to osjećaju još jače. Da, pa iz vojske, iz različitih teških okolnosti, različiti ljudi doživljavaju to. Ovaj, znaš, mislim, možda su neuporedive stvari, ali recimo ja se sećam kada sam prolazio kurs, recimo, Gorske službe spasavanja, znaš, i sad taj kurs nije naivan, jer bi ga, znaš, to je ono, znaš, oni tebe tu ipak testiraju, znaš, dovode te do nekih, znaš, deprivacija sna, strašno naporni rad, znaš, uvek ništa ne valja i tako dalje, da te negde emocionalno, psihički, fizički dovode do te granice, tačke pucanja, kako oni nju nazivaju. I onda tu tvoj pravi karakter izlazi na površinu. Tu se vidi da li si drug, znaš, da li si solidaran, da li hoćeš da pomogneš, da li hoćeš da guraš dalje ili odustaješ. Znaš, tu se vidi da li si nervozan ili... Jasno, kako reaguješ kad je napeto, kad je frka. Pa to, znaš, nije... i onda recimo gledaš likove koji upadaju u hipoglikemiju, znaš, gledaš likove koji upadaju u hipoglikemiju na nekom 50. kilometru nekog planinskog marša, razumeš, noću sa čelnim lampama. Brate, naš tres, počne prvo da mu se tresu ruke, pa onda počne gubi moć govora, naš, koči se vilica i onda kapiramo da hipoglikemija, razvoj liko izvodi čokoladicu i dati u tom trenutku, razumeš? Znaš, njega, tog lika ne zaboravljaš. Jasno. Znaš, to je to, tog lika ne zaboravljaš nikad u životu. Znaš, i tu se formiraju neki odnosi za noć, kroz neku muku postaneš bolji prijatelj s nekime nego s nekim koga znaš 20 godina. Znaš, to, mislim... Jasno. Znaš, a ovo su sad već značajno ekstremnije stvari u kojima provodiš intenzivan, duži vremenski period, znaš, tako da siguran sam da postoji određena doza nedeljivosti
onoga što ste doživjeli i kao, znaš, da je to negde priroda vašeg odnosa, znaš, u tom slučaju, da kao, znaš, evocirate na neki način nešto što ne smije se zaboravi, time što ste ostali u kontaktu. Da. Znaš, recimo, ja sam isto tako imao neke situacije u životu kada sam bio sam, kada mi se dešavalo nešto izuzetno, nije bitno da li je dobro ili loše, to je zanimljivo. Desi ti se nešto izuzetno, ali ti se desi kad si sam. Znaš, i kao, i strašno osjetiš jednu veliku prazninu, fali mi da postoji drugo ljudsko biće. To ja govorim. Da podelimo taj trenutak. Sam na drugom kraju, ono, u nekom gradu u Evropi, bilo gde, i tako se dogodi nešto ili vidim, ono, nije bitno da li je prirodni fenomen ili se nešto i događa, ja tačno imam u glavi kako bi ovaj sad bio tu. Da, znaš, to. Ili ono, aj, sad kad bi, znaš, ne jedan moj drugar, nego tačno prepoznam s kim bi ovo najbolje podelio i ko bi najviše uživao u tome. Da. Da, to si pominjao malo pre, jeste. Znači, imao sam nekoliko ključnih trenutaka u životu kada su mi se dešavale te stvari. Ovaj, i dan danas, godine su prošle, mnogo godina je prošlo i dan danas ne mogu da prežalim što nemam neku osobu, bilo koju, nije važno, znaš, osobu sa kojom ću sedeti ovako preko puta, samo se pogledamo i znamo. Da, znaš, ja, da. Ne moram ništa saopštiti, da. Samo pogledamo Vratiti i znamo. Vratiti se sve. To, ili vidimo, ili zajedno gledamo film, vidimo nešto na filmu i samo se pogledamo, oboje smo prepoznali to nešto. Znamo osjećaj, da. Taj trenutak deljenja nečega što je zapravo suštinsko, a fundamentalno nedeljivo. Znaš, ne može da se prenese reče. Mogu ja tebi da ispričam kao hagiografske podatke, onda ti znaš sve što se dešavalo i sekunde u sekundu, ono, najdetaljnije. Vrati ti se emocija, miris, ono, bukvalno da. Sve ti se vrati. Jeste, da, to su neverovatne stvari. A sa vremenskim otklonom, ovaj, pored toga, ima i to kao, da li si se vraćao nekada nazad? U zatvor, fizički. Da. Ne nužu fizički u zatvor, kao sad sam osuđen, ušao sam u zatvor. Dva puta. Jednom pre neki dan. Stvarno, šta je bilo pre neki dan? Promovisao sam knjigu u Hrvatskoj, imao sam šest promocija tamo. Znači ja dođem i pričam priču svoju i shvatim, vidimo devojka moja, ja, Ivana, prešli Iriški venac, tek smo krenuli. Nedelja je i uključujemo se na autoput i ja shvatam da je zatvor tu. I ja imam 100 knjiga u gepeku. I rekao, ajmo tamo. I dođemo do zatvora, izvadim jednu knjigu, dolazim u to svoje polo otvoreno odeljenje. Došli si u odeljenje? Da, zato što je nedelja i dolaze posete i odlaze. Aha. Znaš, i ti onda možeš nesmetano da priđeš do te ćabare s policijom, jer oni očekuju da, znaš, ti tu onda pokucaš i, znaš, sad ovako ja da banem da te vide, ti imaš tu koridor neki od 100 metara da šetaš, već bi izašao neko ispred tebe, te pita, znaš, gde si pošao, brate, da. Ovako, pošto su posete, nekako je to malo bilo. Pokucam na vrata, otvaraju, ono, ovi, dobar dan, izvolite, i sad sam ja prvi put u tom moment, znaš, ono, u ulozi to ko kuca u zatvori, otvara vrata, jednog prepoznajem, dvojicu, znači, jer oni njih rotiraju, znaš, znači, ta komandira, jednog prepoznajem, ali ono, ne mogu, kratko ga znam, ne mogu da mu setim imena i to, mislim da ni on mene ne kapira, i samo sam ovako rekao, dobar dan, ja sam ovde proveo neko vreme, ovako sam pružio tu knjigu, tako da je on uzeo ruku i kao, dobro, ko si ti? Rekao, sve piše tu nazad. Rekao, ko vam je nadzornik? Ili kao, je li taj, ako je tu? Rekao, dodam njemu. Nije on više nadzornik, taj. Rekao, sećam ga se, tad nije bio nadzornik, bio je samo komandir, pozdravite ga lepo, dajte njemu, on će, eto, ja se nadam da mi je neka kamera bila u toj knjizi, da vidim kako to posle ide. Jer ja odlazim, ovaj je zatečen, jer tamo uvijek imaš te procedure. Ja želim, inače, ideja mi je da dostavim knjigu u svaki zatvor. Već sam neke tako preko ljudi poslao, ali želim i formalno to da uradim. I samo odlazim i čujem njega kako zove kolegu, kaže, gle, polu otvoreno. Kao. Da, fora im je, jebi ga, Tad, i bio sam jednom, to je inače i posljednji tekst u knjizi, radio sam kao tonac na koncertu na zatvorskom hipodromu. Bukvalno. Da. Tad mi je bilo onako, tad sam imao i tremu. Dolazio sam onako sam, kolima dolazim, razmišljaš sam da prihvatim možda taj posao, znaš, ko okej, okay, lovo, okej, okay, sve, ali znaš, sad ti treba, bukvalno dolaziš u zatvorski hipodrom gde dolazi publika, znaš, kao motoskup, šta je bilo. Mislim, neko sranje je bilo, ali svirali bendovi dva dana. Da. Tad sam bio u zatvoru, eto. I za sam kraj, dakle, kad već govorimo, jel te, o svim tim iskustvima i o svemu tome, možete pročitati više od toga, naravno, u knjizi koja nosi naziv Poluotvoreno, dakle,
Mislim, i do te knjige je došlo... To sam teo, znaš, Milan Čekrđin, uvek za Čekrđin, jesi tako da akcentuje? Čekrđin, ja kažem. Čekrđin, da, Milan Čekrđin, da. Ja kažem, ne znam ni on kako se akcentuje to. možete, sad, kako ljudi mogu da nabave knjigu pre nego što nastavimo dalje, samo? Gde može se kupi, pošto prilično je underground izdanje. Pa, prilično je underground izdanje, ajde. U Beogradu može se kupi u Beopolisu, tamo u Domovlju. E, strava, Beopolis. To je kao jedino fizički mesto, postoji na ovim pankirskim distribucijama, raznoraznim po koncertima, ko to prati, taj zna, ima ih na nekoliko. U Novom Sadu ih ima u kafiću Crni Ovan, to je isto kafana, jedna punk u centru grada i u knjižari Boulevard Books. To je za sad to. Mislim, onako, ja sam na toj distribuciji više radio ovako, direktno, ili može se poruči na mail ljubavibes@gmail.com ili kkusijusk@gmail. To ćeš ti negdje okay, staviš. Stavit ćemo, dakle, linkova ćemo... Dostavljamo pošto. Linkova ćemo u opis epizode, bez obzira da nas slušate na nekoj od platformi ili nas gledate na YouTube-u, dakle, bez obzira gledajte, samo uđete ono view more i tu ćete nađete kontakt, možete poručiti knjigu. Tako da, sad, da se vratimo na samu knjigu. Ti si sve vrijeme zatvora zapravo, i to ono što će ljudi vidjeti kad budu čitali, pisao pisma. Ne sve vreme. Znači ja sam formalno počeo da pišem, i, mislim ja sam pisao pisma, ali sam pisao ideo onaj koji se objavljivao na blogu, pomenuo sam to. Da, sad, ja to nikad nisam pročitao bio, mislim nikad, sad jesam, ali prošlo je nekoliko godina i počela je korona. Mm-hmm. I imaš previše vremena, kod kuće si. I sve previše podseća na zatvor. I ja sam tada pročitao svoje tekstove. I onako malo me, znaš kao dobro, i znaš kao, kada, ajde kao, ima neku vrstu vrednosti, znaš. Da. I onda sam ja tu informaciju podelio tako sa par ljudi koji su nekako tu imaju veze sa knjigama i to. I desi se moj prijatelj Mile iz Babušnice, on ima izdavačku kuću u KK Usijusk i, mislim, čovjek se bavi time, znaš, ono lektoriše, prevodi. Oni uglavnom anarhistička neka izdanja objavljuju prevode, to im je kao glavna delatnost. Trenutno im je aktuelna Emma Goldman memoarija, mislim. Uglavnom, sa Miletom ja tu krenem u komunikaciju, a meni kao ne, treba to sve objaviti, treba bude knjiga, bit će ok, vamo tamo. I onda je meni bilo glupavo da pokrijem taj, imam znači pisano, imam taj blog, ali nije pokriveno sve. Znači nemam ono kalendarski od prvog dana do posljednjeg dana. Da. I onda kako se meni, blog zove? Poluotvoreno. Poluotvoreno isto, da. I onda meni moja devojka Ivana ovako izvadila kutiju punu pisama, koja sam ja pisao njoj od momenta kad sam ušao u zatvor. I ja sam seo i sva ta pisma pročitao. To je onako isto onako malo čudno iskustvo, znaš, vratite. Da, da. I ja sam to sve prekucao i... Baš sve? Iskreno ne. Najličnije, direktnije, ono, stvari koje se tiču isključivo nje i mene i nekoliko ono tehničkih pitanja tipa, jeste vi rodilo dete i tako, naš, to sam izbacio, sve ovo ostalo sam doslovno prekucao, zaista, znači nisam se tu seo sam i ispičio to, poslao Miletu, Mile to izlektorisao, nekako ukrotio, napravio neku formu sa tih par fusnota, znaš, napravio da to ima početak i kraj neki, da bude jasno, mislim, to je sve proces koji je trajao nekoliko mjeseci, znaš, nisam se sa time bavio sad, da je samo danas, nego ja to pošaljem. Onda o meni odgovori, pa ja to dve nedelje, znaš, ne stignem da obratim pažnju, dobro. Znaš, mislim, to je bilo tako, ali odjedno mi imamo PDF, kao, to je to. Šta ćemo sad? Ti imaš knjigu, treba ti naslovna strana. Kako naslovna strana? Ja se setim mog druga Srđe, s kojim sam odrastao iz Renjanina. On, čovjek tetovira crta, Bruxicity Arts, tako mu je ime. Rekao, Srđo, sećiš onaj blog vamo tamo i ispriča me ovo njemu ukratko, treba mi naslovna strana. I dobijem naslovnu stranu koju sam siguran da pomaže ono prodaj knjige, pošto se knjiga po meni baš dosta dobro prodaje. Da. Srđa mi grune, dobijem tu naslovnicu, super. Ajmo sad zadnju stranu, tu postoji taj kao amblem sa listom trave gde piše omogućavanje uživanja, no jail for a brand, to je isto jedan Đole, koga znam sa panka, nacrtao i onda su oni Bojan štampali na majice, to dok sam ja bio u zatvoru i prihod od tih majica su meni uplaćivali na kantinu. A, dobro. Kapiraš, znači sve je tako nekako... Šta su ortaci, brate, a? I sad kao, dobro, treba mi nešto, znaš, kad kupiš knjigu sa zadnje strane uvek piše, aha, recenzija, ne znam, New York Times, i sad kao, kako ja, šta sad ja da New uradim? New York Times. Ne, šta sad ja da uradim da jurim nekog da napiše nešto cool o meni, znaš, to mi je bilo kao, znaš, ne ide mi to, nije znaš, bankerski. Da ja sad šaljem knjigu, da čekam, da se neko, znaš, se neko smiluje. A se setim da sam ja prošle godine u nekoj pauzi onih
korona išao u Zagreb da puštam kasete, nekad to radim, puštam hip-hop kasete na žurkama. Pre benda Kalifa Dab, u dvorištu Medike, u Skvotu. I to je zapravo na Facebook eventu. Jo, Medika, brate. To je na Facebook eventu bio opis i najava mene kao DJ-a. Eto. I to ste... Da. Ja sam to rekao iskopirao i poslao. I sad opet došli do preloma i štampe i neko mi kaže... Ej, Niđa iz društvenog centra, kog znam od ranije, počeo štampa knjige. Evo te ga, društveni centar. To je bivši naš Skot u Novom Sadu, kojeg više nema. Pojela ga Evropska predstavnica kulture. Da, dešava se to sa Skotima, ono, da. I gentrifikacija i tako stvari. Uglavnom, Niđa otvorio štampariju štampa. I odlođi kod Niđe, sve se dogovorimo i on odradi prelom i napravi da to izgleda kao ta razglednica. I ja sad odjednom imam knjigu. I onda isto mi je bilo dobro, šta ćemo sad i kako. On se shvatio da ja želim da pričam o tome, znaš, da pravim promociju na taj način i evo sad sam ih već imao 6-7, znaš, potrefilo se tako da sam vezao bio turneju u Hrvatskoj, bio sam u Zagrebu, u Novom Marofu, u Puli, u Zadru, Splitu, sve kanalima koje sam proputao sa bendovima. I takvi su mi se i ljudi javljali, znaš, nekako je to sve išlo na taj način, znaš, nekako me ta punk linija drži i dalje, znaš, u celom ovom tom je i do jaja. Mislim, znaš, mučno bi mi bilo da ja sada sam morao da tražim nekog izdavača sad formalnog, da se obavezujem nekim ugovorom, da razmišljam da ću nekom da dam knjigu, da li neću. Znaš, mislim, ne znam, ono, znaš, ono, da. Samo kad sam razmislio šta sve možda ti može pomoći prilikom neke distribucije, pojavit ćeš se u više knjižara, bit ćeš u izlogu ili tako nešto, ali nekako, ja mislim da ovo ide kako treba. Da, baš onako, kakav si ti, kakav je tvoj život, znaš, kakva je... ono, podkultura kojoj pripadaš, znaš, kakav je ono, kakvi su principi po kojima si živio celog svog tako života. Tako i knjiga napravljena, tako bukvalno. Tako i knjiga napravljena. I to bez plana, znaš, samo se tako, zaista se tako izdogađalo. Da. I mislim da je to najbolji način. Mislim da bilo šta drugo ne bi bilo to. Znaš, ono, underground je na neki način, ali i nije. Evo ovde si, znaš, mi odavno nismo underground, znaš, tako da... E, pa i prilikom te prve novosadske promocije, znaš, bila je ideja kao, ja sam aktivan u nekoj vrsti novog društvenog centra u domu B612, pa ne znam, znaš, dođem ja često u Crnu kuću, sarađujem sa fabrikom, znaš, i kao pomislio sam, i onda kao, šta pravimo promociju sami sebi. Da. Tu priču manje više znamo i svi ljudi s kojima se družim i sarađujem i ja, rekao, daj da izađem negde, ono, naš, da ipak ima kao malo prostoru, neku širu javnost. Da. I pade mi onda Bulevar Books knjižara na pamet, ja za to mesto znam, a to je knjižara, ali tamo prodaju i ploče, prodaju i stripove, bude nekad koncert, znaš, znači nije klasičan koncertni prostor, ali znaš, ja ne znam. Ispunjavaju kriterijume, da. I ja na Bajs i ja tamo dođem, bukvalno sam tako došao, otvaram vrata, dobar dan, ja sam taj i taj, kad pojavljuje se Srđan, u tom momentu ne mogu se setim kako se čovjek zove, ali znam ga, da. Znaš, zdravo. I sad, ajde, više ne moram da se baš predstavlja, sad se znamo, ali se jako površno znamo. I ja njemu, kako sam nastavio da mu pričam priču, aha, dobro, i sve se mi dogovorimo, može. I to se ispokazuje, i kad smo uzeli da ukucam jedan broj drugom telefonu, shvatim da ja imam Srđan ulični svirači, on ima CF, ne znam šta, ja radio tehniku, on je bio neki menadžer na koncertu. Da, mali je svet, jebi ga, da. I mislim da je to i bila neka odskočna daska, jer su tu dolazili i ljudi, ok, neko ko mene lično poznaje ili koga zanima, ali tamo dolaze ljudi koji cene knjigu i pisanu reč, mislim, znaš, dolaze, tamo se događaju knjižene večeri, samo što je ovo bilo malo atipično. Eto. Da. I to je ono što nedostaje, znaš, to je ono što sam ja... Znaš, nije crno-bela knjiga, kapiraš, mislim, kao ako ćemo punk, mislim... Da, ne, ali ne govorim o tome, znaš, no, to je ono što smo pričali malo pre, nego što smo počeli da snimamo, znaš... Gde sam ja najviše zapravo video vrednost ove knjige nakon što sam je pročitao. Mislim, bilo mi jasno dok sam već čitao, znaš. Osveženje na jednoj knjižnoj, jedno je osveženje na knjižnoj sceni koje se ne viđa često. Zato što tebi se vrlo retko pojavljuju autentični glasovi koji nefiltrirano govore o govore o određenim okolnostima, da li su one sad stvarne ili fiktivne, nije važno. Ali da vidiš da su iskrene, znaš, da su autentične, da ti daje jedan prozor sa pogledom na jedan život, na jednu stvarnost koju inače nemaš prilike da vidiš. Znaš, i u jednoj toj onako prilično monotonoj tapiseriji u kojoj se vrlo retko pojavljaju autentični glasovi, ovaj prilično autentičan glas. I to je ono što mislim da je velika vrednost ovoga. Hoću da verujem, mislim, šta mi je još jedan motiva, kao ne sad idem ja promovišem knjigu i samo da je prodajem, pa kao uzmem lovu, nego nagledao sam se tužnih ljudi napaćenih koje je sramota njihovog zatvora.
ono, roditelja koji lažu nekog telefonom, ono, pričaju deci da rade u Nemačkoj, ono, majki koje idu na posetu, uzimaju slobodno sa posla i ne smiju da kažu na poslu, ej, sin mi je u zatvoru. Znaš, mislim, jer jednostavno postoji neka, naš tabu je tema, stigma je strašno, znaš, ljudi se na neki način stide toga, znaš, nije bitno ko šta kako, znači, činjenica je to. Znaš, ono, kad bi se više pričalo o tome, lakše bi, ja znam da mojim roditeljima je sigurno im je značilo kad su svi drugari došli i rekli, ej, pa kao jebi ga, tako je, znaš, pa je tako, nećemo se pravimo blesavi sad da se da. Krijemo, znaš, moja mama radi u školi, znaš, mislim, tako neke stvari. Da. Pomogne to jer vidiš po tim ljudima, kad im malo razbiješ tu, znaš, kad se malo, desilo mi se na promociji, u Novom Sadu došla žena pored mene, rasplakala se, gledaš, šta je sad ovo, sinjo je upravo u zatvoru zbog Anđe. Da, da. Njoj je da. Značilo da ima sa nekim da porazgovara, da, znaš, da dobije ono neku kao, jer nema s kim, znaš, gde god ili je osuđuju, ili sama sebe osuđuje, ili je, razumeš, ono, znaš, malo da. Je to, to je naš bauk neki koji, ja verujem da se pričanjem i gledanjem filmova, čitanjem knjiga može malo da. Približiti. To je onaj trenutak gde zapravo delimo iskustva. Znaš, to da je to deljenje iskustva i razgovaranje o tim iskustvima fundamentalno važno za ono... Znaš, neko je u zatvoru, ne mora svi da pate baš koliko mora, znaš, da, makar da. Malo manje da pate. Da, to je, mislim da, bravo na tome, znaš, to je jedna dimenzija koju sam nekako propustio, ovaj, a koja mislim da je važna, ako ne možda i najvažnija. Pa, znaš, jer ovako sad, znaš, nema taj neki kao ego moment, sad ja idem i pričam o knjizi i guram je svuda, mislim, imao sam neku potrebu očigledno da je napišem i da objavim, pa, da. Ali... I pominješ stvarno ti to, mislim da znaš, ima taj kao... I pominješ ti to kako sada u jednom trenutku kada si počeo da objavljuješ za blog, pokušavaš da kontrolišeš sebe, da ne kontrolišeš sebe. Ne. Da, zato što ja čitaju neki random ljudi, znaš. Da se ono, ne stvoriš neki odnos prema tome, nego da to bude dalje nefiltrirano i iskreno. Znaš, da te ne promeni na neki način. I mislim da nije, znaš, iskreno mislim ja da nije. Mislim, sigurno je uticalo, ali ja mislim znaš. Da se ono... generalno nisam promenio. I drago mi je na što si izostavio sve te neke detalje koje se možda mnogi ne bi libili, ovaj, zato što bi onda oduzeli i skrenuli pažnju sa onoga što je suštinski važno za razumevanje jedne robije, znaš, na taj način. Ovaj, nisi skrenuo u senzacionalizam, nisi skrenuo u patetiku, znači jer hodanje po toj liniji sentimenta je uvek rizična stvar i lako se padne u tu vrstu ono, ili patetike ili senzacionalizma ili ovoga ili onoga iz kojeg se posle čovjek što unižava i vrednost onoga što se desilo, unižava vrednost onoga što je doživljeno i onoga što je napisano na kraju krajeva. Znaš, i mislim da si to lepo i uspešno uspeo da izbjegneš. I vrate, hvala ti što govoriš o tem. Znaš, Strava je ono, i družit ćemo se večeras na promociju u Beogradu, što je još jedna ono gotina stavka, tako da nastavljamo mi naše druženje. Da, turneja. Turneja se nastavlja i, ovaj, i hvala ti na razgovoru i što si podelio svoje priče. Hvala vama svima. To je to. Stigli smo do kraja. Ćao. Hmm.